Dobar dan, poštovani gledalci, moje ime je Dušan Aničić, a vi gledate još jedno izdanje emisije Nauka i misterije Balkan u produkciji Balkan Info. Sa nama danas je gospodin Božidar Maksić. Inače, naši gledalci ga sigurno već dobro znaju, on je astralni putnik, nekadašnji profesionalni trener, profesionalni gamer, a danas kosmički čovek, odnosno administrator istoimene grupe na Facebooku i na YouTube-u. Gospodine Maksiću, dobar dan i dobrodošli u naš studio. Gospodine Maksiću, s obzirom na to da ste vi neko ko se seća svih svojih prethodnih, a i budućih života, kako vi uopšte gledate onda na ovaj sadašnji život? Zdravo, momče, prvo da te pozdravim, hvala što si vam pozvao emisiju, vrlo si veseo momak, svaka ti čast. Htio sam, kako se zove, da kažem nešto vezano za to tvoje pitanje što si rekao, znači to nije da se ja sad sećam svih svojih prethodnih života i tih nekih budućih što ljudi kažu, nego samo ovaj jedan određeni broj, ne znam tačno koliko, ali definitivno ima ih podosta, tako da kažem. I sad tvoje pitanje je bilo kako ja sad iz te perspektive, sa tim nekim saznanjima, gledam na ovaj život, je li tako? A pravo da ti kažem, gledam bez pretpostavki, bez pretpostavljanja ikakve vrste. Znači, gledam na onako, baš onako kako mi se pokazuje. Znači, ne dovodim u pitanje tu neku trenutnu realnost ili trenutno nešto što mi se pokazuje. Znači, gledam u život u sadašnjem, ono što kažu, kliše momentu, ali u prisutnosti, možda bolje reći. Eto. Znači, šta god da se dešava, ja ne dovodim u pitanje. Tako gledam na život, eto. Sad šta god da je da dođe ili da ode, nebitno to. Da li to znači da vi nemate nikakve emocije u smislu da niste zabrinuti, niste tužni, niste radosni, znači jednostavno ste ravnodušni, jel možemo tako da kažemo ili... to je dobro pitanje i postavljeno mi je pitanje više puta. Ja ne bih rekao da je to istina, ja mogu da iskusim, ja imam emocije, normalno, koji svi ljudi, nego što ih više se ne identifikujem sa njima, ne uzimam ih toliko zaozbiljno. Znači, ja sad mogu da budem, da osjetim neku tugu vezano za nešto, za gubitak neki ili za... nego što ja sad, na primjer, ako bi sad neko umro, da kažemo neki baba, deda ili tako neki, da kažemo član porodice ili neka osoba koja ja volim, sa tim saznanjem što si ti rekao malo prije od prošlih tih života, da sa tim saznanjem da smrt u stvari nije ono što nas uče da jeste i više me ne plaši ta baba roga, ja sad više ne mogu da budem tužan za to. Ja jedino pred drugim tim ljudima ja mogu da budem tužan kad vidim da neko pati sada trenutno, ali za te ljude što nisu tu, kako ja mogu da budem tužan za njih, zato što ja znam da su oni dalje živi, oni su tu. To je sve. Tako da je to stvar, koliko ja vidim, malo svesnosti. Svesnost se proširila i onda samim tim te emocije dobijaju drugi spin totalno. Znači, ja mogu da ih osjećam, ali vezano za trenutno neko stanje, a ne tamo u nekoj pretpostavci budućnosti ili prošlosti. Ali ne poistovećujem se sa tim, tako da ovaj, u jednom trenutku mogu da budem nevjerovatno, da kažem, radostan ili srećen, vezan za bilo kakvu stvar, u sljedećem trenutku mogu da budem izuzetno miran. Zato što ne kačim se ni za šta. Znači, ne držim se, ne živim u 5 minuta u prošlosti, pa kao bio sam tužan i sad da me to prođe. Nego jednostavno sam protočan za to i šta god da dođe, to je. Tako da osjećam, ali se ne držim. To je sve. I možda je to neka i poruka gledalcima da se ne vezuju za svoje emocije i da budu protočni. Pa da, jer ko to osjeća te emocije? Ta emocija nisam ja. Znači, ima neko koje gleda ko osjeća i kaže, ja, ovo je, znači, haos. A može da je gleda da vidi zbog čega se to radi, znači sa radoznalošću nekom da vidi. To je kad se čovjek zainteresuje malo za sebe, a ne samo da ga ko ping-pong lopticu život onako sutirano, da vidimo prvo šta je, da. A kako gledate na veru, s obzirom da ljudi kažu vera nas je održala i njoj zahvala? Dakle, da li je taj optimizam koji ljudi osjećaju lažan, da li je proizvod ega ili on postoji? Što se tiče vere same, to pitanje vere, ja koliko vidim, izgleda mi da postoji sa tim ljudima, ajde da kažem, sa kojima sam diskutovao, koji su mi pričali o veri, ja izgleda da vidim da tu postoje dve verzije vere. Znači, prva verzija je ono klasično, ja verujem u Boga ili ja verujem da će sve biti dobro ili verujem da će biti loše ili tako dalje. Znači, vera je u suštini neka pretpostavka. Znači, ja ne znam, ali verujem u to. To može da bude, na primjer, i nadanje. Nadanje može da bude vera. Ali vera također može da bude i negativno nadanje.
Ja se, kad kažem, a to će biti sve sranje, znači to je neka nadanje u negativi. Tako da vera u tom smislu može svašta nešto da obuhvata i za mene je verovanje neka pretpostavka u tom prvom smislu verovanja. Znači, nešto što ja ne znam, ali je ono kao jebem liga, kao možda je to, verujem u to, ja se nadam tome, može i to da bude. E sad ima ovaj drugi aspekt, da kažemo, vere, koji mi je, to mi je približno, da kažem, ovom srcu. To mogu da kažem definitivno. Znači, po meni, nije ovo jedno lažna vera, ovo prava vera, nego zavisi ko pita, zavisi ko ima to iskustvo. E sad, ova druga ta strana vere, ili ta druga vera, kako da je nazovem, ona se ne zasniva na nekim činjenicama i dokazima i sigurnostima nekim. Znači, ona se zasniva na tome da čovek osjeća nešto. Znači, na primjer, to može da se nazove intuicija. I sad, recimo, ako neko me pita, ili ne mora da me pita ništa, ja kažem, čovječe, sad mi je došlo, sutra će da se desi nešto fenomenalno i bit će vezano za to i to. I neko me sad pita, jel ti to veruješ u to? Ja ne mogu da kažem da verujem, zato što mi je došla ta neka informacija, to neko osjećaj, to neko znanje. I kad bi me neko pitao, kako ti to znaš? Ti sad nemaš dokaze. Nemaš tačnu izvor odakle i zbog čega. E, to je za mene ta druga strana verovanje. Znači, to u suštini, ne mogu da kažem da je neko pravo verovanje, nego znanje bez dokaza. Znači, to, i to je najpribližnije toj nekoj veri, da kažem. Eto, to je ono što ja mislim o veri. A to što ti kažeš da vera nas je održala, njoj si hvala, to je za, kako to mogu da kažem, to je za nadanje, pozitivno razmišljanje, da ostanemo u duhu dobrote, pozitivnosti, šta god daje, ma bit će bolje, ajde da progrmimo i tako dalje. I sad to ljudi prepisuju veri. Sad, možda se kaže, zavisi opet naš, ko pita. Ali da li će nam zaista biti bolje? Da li je to puko verovanje zapravo lažno ili zaista je ovaj kosmos i univerzum, planeta, kako god, dobro, napravljeno da zaista bude dobro? Ili kako je to kod vas postavljeno? Kako vi gledate na to? Da, da. Hvala ti na ovom pitanju. Ovo je jako interesantno pitanje, zašto vidim možda se grane na razorazne strane. Ajde da kažem prvo neku bazu vezano za to verovanje. Znači, kad ti mene pitaš da li će nas stvarno biti bolje ili da li to verovanje uopšte ima neki uticaj, ja bih rekao da je verovanje jedan oblik, jedan veliki oblik magije. Znači, da čovek sam sebe programira ili uverava u nešto i on to malte ne dovodi u postojanje, traži dokaz za to što on veruje, bez, znači, nekih sigurnosti. Znači, može da se desi da čovek verovanje dovede u postojanje neku situaciju ili neki događaj, stvar ili šta god je u pitanju. Tako da u tom slučaju, vrlo je moguće, kako se zove, da samom verom čovek može da postigne mnogo toga. I ja mislim da ono što čovek verom može da postigne, to ne može da postigne trudom nikada. Znači, ni za 1000 godina ne može da se postigne trudom ono što čovek može verovanjem da postigne. Zato što tim verovanjem to dolazi iz izvora nepoznatih nama. Znači, desi se situacija koju niko ne može da pretpostavi i ne zna što je se desila. A može se desiti da neki čovek verovao godinama tako nešto i to je se desilo. Možda čak i zbog toga. A neko da je hteo to da napravi, nema šanse da ga napravi, da bude tako. E sad, za ovu drugu stranu što ti kaže da li će nam biti bolje što se tiče verovanja. Ja bih se prebacio samo na sekundu jednu, na to da čovek bi trebao pod broj jedan, pre nego što krene da veruje u nešto, on bi trebao da vidi prvo u kakvoj se on s toj situaciji sada u trenutnoj situaciji nalazi. Znači, ako on sad veruje da li će mi biti bolje, ja verujem, to on znači da mu sad mu je jako loše. To je pretpostavka da on krene. Meni je sad jako loše i daj da verujem da će biti bolje. Jer ako je sad meni dobro, šta ima da ga verujem da će biti bolje? Meni je sad super. Znači, tako da je ta vrsta verovanja za ljudi koji su baš u nekom downu, u nekom, kako da kažem, u nekoj lošoj unutrašnjoj situaciji. Znači, da imaju neki patnju, problem ili tako dalje. E sad kad ti kažeš, opet da se vratim na to pitanje, znači, da li će nam biti bolje? Znači, da li će ta vera nešto da pomogne i tako dalje. Moj bi odgovor bio na to da bi čovek samo trebao da obrati pažnju na to kako mu je sad. I analizom trenutno, znači to on za sekund može da vidi, ne mora samo da analizira godinama nešto. Znači, kako mu je sad, da iz te situacije vidi da li uopšte je potrebno njemu da bude bolje. Znači, možda je u toj situaciji u kojoj se on nalazi, možda je to njega, možda mu je to mnogo bolja situacija nego što je bila pre dan, pre 5 dana i pre mesec dana.
Znači, možda je upravo ta situacija neka vera od pre mjesec dana mu se desila. Tako da, nema potrebe da se čovjek bavi preterano verovanjem ako ne polazi od sadašnjosti, od sadašnjeg momenta, to jest od njegove trenutne lične situacije u kojoj se on nalazi. Znači, treba da pođe od poznatog i ako to poznato vidi, znači da istraži svim silama koliko može, i ako vidi da mu je loše, onda ako hoće nek se bavi verovanjem, nema problema. Ali ja preporučujem istragu kao, da kažem, predostrožnost protiv toga, zato što verovanje može da bude jedna velika zamka za čovjeka, pričat ćemo posle o tome ako se dohvati u nekih vantelesnih iskustava. Verovanje predodređuje čovjeka za mnoge stvari, znači to je jedan oblik lične samohipnoze, može da se kaže. Znači, verovanje je vrlo moćna alatka i moćna je zavisnosti od toga ko je koristi. Znači, od samo koristi, znači ono, to nije neka sila koju mi sad koristimo, nego to troši naš, to je naša sila sobstvena. A mi, to je samo neka ideja koja usmerava, oblikuje našu energiju u određenom smeru. Eto. Da. E sada, kada sam te malo prepitao to kako gledaš na ovaj život i kada si rekao da gledaš da živiš u sadašnjosti, koliko je zapravo moćan taj sadašnji trenutak? Šta je ono što mi treba da naučimo o tom sadašnjem trenutku i iz tog sadašnjeg trenutka? Mm-hmm. Dobro, sve dobro pitanja. O, svaka čast. Što se tiče tog sadašnjeg trenutka, šta mi možemo da naučimo iz tog sadašnjeg trenutka i šta je to u stvari? Ja bih rekao, mislim, malo je glupo pričati o sadašnjem trenutku, izvikano je to dosta, ali ajde pričamo o toj prisutnosti u sada, neka bude sadašnji moment, ok? Ja bih rekao da je sadašnji taj moment, to jest ta prisutnost, sadašnjost, da je tako nazovemo, to je jedina stvarnost koja zapravo postoji. Znači, i samim tim to je beskonačnost. Znači, sada je uvek bilo, sada jeste i uvek će da bude. Znači, ono kad mi kažemo sutra, to ćeš ti u sada da iskusiš. Neš ti to diskusiš sutra. To je ono što ljudi kažu, sutra ne postoji, tako dalje. Znači, suština te rečenice, sutra nikad neće doći, itd. Znači, suština te rečenice da i sutra će doći u sada ovde. Znači, ta sadašnjost je, po meni, jedina realnost koja je, da kažemo, u praksi. Znači, jedina realnost koja postoji. Znači, sadašnjost je u stvari beskonačnost. Ona nikad neće proći. Nikad. Niti je ikad počela. A uvek je sve prisutna. To je sadašnjost. Ovo što mi iskusimo kao sada. Znači, vreme, ja mislim da je vezano za koncept pretpostavke. Znači, šta bi to moglo da bude ili kako će biti za 5 minuta ili ono što kad kaže, pa kako vreme ne postoji, ja znam, sećam se šta je bilo pre 5 minuta. Jeste, ti se sećaš, to dobro kažu, sećaš pre 5 minuta, ali možeš ti meni da pokažeš sad ti pre 5 minuta. Aj sad mi pokaži to. E, to je ono što se zove sadašnji moment, znači on u potpunosti razotkriva sve iluzije. Znači, čovjek koji je prisutan u sadašnjosti, on za njega ne postoji iluzije. Za njega postoje, on za njega mogu da postoje pretpostavke, ali on više ne može da uzme za ozbiljno to. Njemu ne može nikada bude realnije budućnost od ovoga sad ovde. Jer on živi tu. Kao i svi mi, samo što mnogi od nas malo se zavaravaju. Bežimo da zato što nam je malo teško. Pa bit će nam bolje, razumem. Da, eto, to je nešto. A kakva je to pouka koju, na primjer, bolestan čovjek koji vas sada sluša u ovom trenutku, kakva je to pouka koju on može da izvuče iz sadašnjeg trenutka, a on je bolestan? Znači, ja bih rekao da je moje pitanje, ako bi minijaturno parafrazirao, je bilo šta bi rekao čovjek koji pati. Znači, neka patnja, bol da doživim, on kaže šta mi znači da živim sada, valjda mi je bolje da se nadam u nešto bolje, razumiješ? E pa ja bih tako momku, devojčetu ili kome god preporučio da malo oni vide to njihovo nadanje, recimo. Biće mi bolje oni da se drže toga. Oni to rade u sadašnjosti. On ne radi to stvarno u budućnosti. On sada razmišlja o tome i bude mu bolje. Samim tim čovjek može da vidi da u stvari nije to u budućnosti da će njemu biti bolje, nego te pozitivne misli koje on sada ima njemu daju olakšanje. Drugim rečima, on sad kreće da uči i da vlada svojim sopstvenim životom i energijama. Znači, ako mene nešto sad boli, ili ja sam bolestan, i ako mene misao može makar malo da pusti od toga, ja ću da iskoristim. Znači, ja ću da iskoristim.
Ali ti ne možeš da je iskoristiš nigde, ne postoji opcija da je ti iskoristiš bilo gde drugo nego u sadašnjosti. Drugim rečima, čovek ne može da pobegne od toga, jer jedini prostor u kome se on nalazi i vreme je sada i ovde. To je to. Ali taj bolestan čovek ako kaže, pa šta ja imam o sadašnjosti ovo ono, pa evo neka proba da zamisli da ne postoji. I da li mu je bolje da ne postoji, nego da postoji tako kako postoji. I neka on sam odluči za sebe, kako ja mogu da savjetim tako nekog. Ali ako je pitanje u sadašnjem momentu, neka on dobro vidi šta njemu ne prija u sadašnjem momentu i u toj istrazi on će da pronađe rešenje ako uopšte želi da ga pronađe, ako postoji. Ali treba da shvati da je jedini moment i jedini alat koji on ima je upravo u sad. Znači, te misli, sve je to u sad. Znači, ti ljudi što gledaju prošle živote, recimo, to ćemo pričati, isto van telesne iskustva, kad neko kaže bio sam u prošlosti, ono, to, ljudi ne shvataju da nisu oni bili u prošlosti, niti video sam u budućnost šta će da bude. To je, se njima desilo u sadašnjem momentu, samo što je iskustvo pokazano da si ti pretpostavio da je to prošlost. Znači, kao u nekom filmu da ti to gledaš, ali gde ga ti gledaš? Sad ti si stvarno otišao u prošlost pa se ti vraćaš, ne putuje čovjek u vremenu, nego sve se to prikazuje ispred nas, mi smo u stvari taj centar sadašnjosti, znači to smo mi, to je taj ko to određuje, sadašnji, budući i prošli moment. Jel to ovaj zid će da kaže, priča nešto o prošlosti ili o budućnosti ili o sadašnjosti, ko to priča? Pa pričamo mi, tako da smo mi epicentar toga. To, tada čovjek kreće da uviđa u stvari koliko on, da kažem, ne mogu da kažem bitan, ali može, uviđa, istražuje, shvata šta je u stvari čovjek. Znači da to nije samo ova krv i meso što on koristi. Ko kad bi ja sad stavio rukavice na sebe, pa ja mislim to je moja ruka. I onda skinem, kaže vidi ovo ima koža. Pa onda kad skinemo u kožu vidi ovo imaju kosti. Pa kad skinemo u kost, kad nestanemo dalje, ono ima nešto drugo. Znači, da čovjek sam po sebi, on nije, kada je u sadašnjosti, kada ne pretpostavlja, on tek tad može da uči o sebi. Znači, ne može da uči razmišljajući o prošlosti i budućnosti, nego posmatranju realnosti koja je uvek tu i sad. Eto. Jasno. U vašim prethodnim gostovanjima pričali ste o nekim vašim proteklim životima. Da li želite sada da podelite s gledaocima možda neki vaš prethodni život koji je bio, da kažem, interesantan, i neki vaš budući život? Mm-hmm. Da li ima neki koji bi podelio sad? koji bi mogao? Prošli život, jedan od... Pa evo, padam jedan na uma, da kažem sad. Da li da detaljišem šta da radim? Pa, možete da ispričate detaljnije. Više me zanima koji ste poentu izvukli iz tog života. Pa ja mogu da ti kažem odmah poentu ako te interesuje. A da, pa malo opisite. Da. Da, ti hoćeš možda pa onda da. Ok. Bio je jedan život, ajde, detalji sad će koliko mi doći, može tako. Bio je jedan život, znači, vrlo je retko da čovjek zna u kom je vremenu bio taj život, zato što su parametri, čovjek kad krene da gleda, da kažemo, da mu se pokazuju ti prošli životi. Ono što će da, ako je autentično iskustvo, ono što će da zaključi iz, recimo, 5-10 iskustva, ako se prostiru kroz vreme, recimo, stotine godine, hiljada godina, on će da primeti da se mnoge stvari ponavljaju. Mnoge stvari se ponavljaju i životi nisu uvek svi maksimalno različiti jedni od drugih. Naprimjer, jedna stvar što sam ja primetio, u svim tim koji se ja sećam, ti prošli kobajagi života, da kažemo, jer to je sve sad, ali ajde prošli života, je, na primjer, da čovekov lik ostaje vrlo sličan. Nešto što se ne menja nikad, to je jedno devojče mi je reklo to skoro, ja sam saglasan sa tim 100%, nikad se ne menjaju oči. Oči uvek ostaju iste. Vrlo interesantna stvar da se oči nikada ne menjaju. Facijalna struktura, znači, i kako bih rekao, lice, se menja, možda se menja malo više ili malo manje, ali nikad kompletno. Čak i ako je promjena pola u pitanju, znači da je jednom je pol muški i drugom je pol ženski životu. Vrlo sličije, što je vrlo neobično, na primjer. Neko bi rekao da je bio crnac, da je bio kinez, ali ti kad staviš te dve face pored druga, oni sliče jako. Vrlo sliče.
to je jedna simpatična, kako kažem, ta realizacija. Ali da se vratim na ovo što si ti rekao, znači, bio je jedan život, to je bilo jedno malo naselje, ne mogu da kažem ni da je selo bilo, zato što tu nije bilo više od jedno 10-15 kuća. Znači, jeste bio, ja mogu samo da pretpostavljam, zato što jezik u tim momentima, ja tačno znam koji je to jezik, ne znam kako se zove, ja ga razumem, ali ja sad kad se vratim, ja ne mogu da kažem da li je to bio starosrpski jezik, da li je bio indijanski jezik, šta god da je. Ali po facama ljudi, po njihovoj boji kože, po ambijentu, ja mogu da pretpostavim gde je to bilo. Zato što u tim momentima, kada čovjek ima to iskustvo, direktno iskustvo iz prvog lica da ti gledaš, ti uopšte ne razmišljaš, ne mogu ja sad da postavljam pitanje tu. Nego ono što taj moj prošli život, što taj persona, taj avatar, šta on razmišlja, šta on osjeća, to je jedino čemu ja prisustujem. Takva su moja vantelesna iskustva. Znači, ja tu ne postavljam pitanja. Ja sam tu da prisustujem događajima. I to je sve. I kad se vratim, tek onda ja analiziram. Ja da analiziram u sredu iskustva, da kažem, evo, pauze pa da analiziram. To nije autentično. Ali, okej. Okay. Moja pretpostavka sad iz analize, da je bio Balkan u pitanju, da li je Srbija, nebitno šta. Drvaća su bila tolika da je to bilo prosto nevjerovatno. Znači, minimalno drvo koje sam ja video, a da nije bilo mlado, da je bilo staro drvo, to je bilo preko 10-15 metara. Znači, to su jako, jako stara drveća. I kad drveće pređe određeni vremenski period, ono se nikada ne seče. Čeka se da ono padne samo ili da mu se nešto desi. Znači, tačno je se znalo do kog uzrasta, da kažemo, to se sećam, bukvalno je taj dečko razmišljao o tome jer su ti ljudi u prolazu pričali, to mi je zapalo za oko, tako da kažem, se znalo i koje drvo se seče. I obavezno ako se izgravira neko lice, to su često ljudi ranije radili, to sam imao više iskustava na određenom drvetu, to drvo se nikad ne pipa. Ono se ne pipa, ono se smatra da je živi ili predak u njemu, ili da je živo, ili da je zaštitnik, čuvar. I interesantna je stvar da li je do verovanja, ili ne znam do čega je, ali to je zaista tačno. Znači, ako se ti pomoliš tom drvetu, znači, ljudi se nisu u tom vremenskom periodu, kad sam ja, ajde da kažem, to proživeo, oni se nisu molili zamišljenim bogovima. Oni se nisu molili nečemu nevidljivom. Oni su pravili to što im je došlo. Znači, to što im je došlo ili u snu, ili im se pojavilo na neki način ili ukazali, i oni su izgravirali ta lica na drvetu ili u kamenu ili čemu god, i tako su se obraćali bogovima. A ne kroz maštu ili kroz misli, nego pričom, kao ja s tobom što pričam. Znači, i to je davalo takvu snagu tome, da je to bilo prosto nevjerovatno. Znači, to je neki moj lični doživljaj, vrlo interesantno iskustvo. Ok, da ne gnjam i dalje sa tim. Znači, ja sam bio dečak, ajde da kažem, nekih do desetak, 90 godina, i sad to je se smatralo, nisi ti više, to je jako drugačije društvo, ti nisi više mali sad tad, sa 90 godina. To je nekako kao da si, to je kao da si ovdje imaš 15 godina, recimo. Neko je sazrevalo se jako, jako brzo, izuzetnom brzinom se sazrevalo u smislu samodovoljnosti. Znači, da čovjek se osamostali i da ga prihvate iz te zajednice. Međutim, ta zajednica, nisu oni bili siromašni, oni su imali vrlo jednostavan način života. Ljudi koji su dobijali sede dlake su automatski svrstavani u neko koji ima iskustva i koji je poštovan. To je jako bilo bitno. Znači, ta seda vlast se nije smatralo da je sad taj neko postaje beskoristan ili da su oni, ne znam, nije šikanirani od društva, nego su oni čak šta više dobijali, oni, sve što si stariji, sve su više, nije samo poštovaniji, nego i voljeniji. Zato što tu je jako drugačija struktura u tim manjim zajednicama bilo nego sad, recimo, u Beogradu. To je bilo neopisiv, znači, to se podrazumevalo da se pomaže, recimo, jedno i drugima u nevolji. Znači, ako ja imam nevolju, sve celo selo ima problem. Znači, ne samo ja. Međutim, ono što se desilo oko mene, ja sam vidio da sam ja siroče. Moji roditelji ili su umrli u nekom ratu, ili im se desilo nešto, ja sam ostao sam tu. E sad, to je malo problematično bilo, zato što kada nemaš lično, direktno krvno srodstvo porodicu u tako malim zajednicama, ono što se dešava je da retko kad možeš da ostvariš prisnu komunikaciju i, kako bi to mogo da kažem, socijalni neki status vezan tu. Zato što ti nemaš svog oca, nemaš svog dedu, nemaš ti nekako, kao da si isečan iz toga, ne mogu da objasnim. I to se smatralo da se nije to bez veze desilo.
što ti nemaš to. To samo božanstvo ti je to, to je život ti je to dao, tako iskustvo. I onda iz tog razloga nije bilo šikaniranja, ali nije bilo ni previše pomoći. Ja sam živio na otpacima, bukvalno tu. Znači, kao, ne znam, nije neki prosjak dete. Ja sam radio sve i svašta, znači, tu je bilo, priroda je neopisiva. Znači, tu oni nisu imali ni tehnologiju, ni načina da zagade tu prirodu, nikako. I da su hteli. Znači, nije ovo što danas ovde postoji, to je samo mašti moglo da bude. Ono što se dešavalo je da je, što je meni privuklo pažnju, najviše, što mi je privuklo, ima dosta detalja, ali ono što mi najviše privuklo pažnju je da je se povremeno, jednom u pa nekih, ne mogu kažem mesec dana, ali recimo orijentalno oko mesec dana, pojavljivo jedan čovek koji je, on jeste bio sed, ali ne skroz, pojavljivo je se, izgledao je vrlo specifično, bio je sav u crnom, izgledao je nešto danas kao kad bi opisali nešto kao monah, samo što je stvarno imao neki jako čudan šešir ili šeširić koji je padao ovako. To nije izgledao kao ni čarobnjački šeširići, nego kao on, kako da objasnim, kao kapa koja je povijena unazad. E. Taj čovek, kad je dolazio, svi su u selu bili izuzetno srećni i očekivali su ga, znalo se otprilike kad dolazi. I sad ja ne znam kako su oni znali, ali sam kasnije saznao kako su saznali. Ispostavilo se da je taj čovek tu, on je glumeo, ne mu kažem glumeo, ali on je njima bio neko koji im donosi lekove za neke probleme koji su mu prošli put rekli da imaju. Donosio im je ne samo lekove, donosio im je razoraze alate napravljene od drveta, koje oni sami ljudi su mogli da naprave, ali on kad im donese to, oni su to smatrali da je to posebno nešto. Znači, oni su ga držali u vrlo visokom poštovanju i vrlo interesantna je stvar da taj čovek nije imao ime, uopšte nikako ime, nisi mogao da ga dozoveš, nego si morao da dođeš do njega, da staniš ispred njega ili da ga gurneš, znači, nisi verbalno mogao da ga dozoveš uopšte, jer nema ime, nikako. Ti si mogao kažeš čiko ili ovo ili ono, ali on se ne odazio na to. Znači, kad mu dođeš ispred toga, on te tako gleda. I sad, on je za mene bio nešto što bi ja nazvao čarobnjak, ali u to vreme on je za mene bio fascinantan, znači, mističan, čaroban, jer ja nisam znao ni šta on radi, ni odakle on dolazi, ali ja sam bio dušan njim, jer on je bio toliko slobodan i toliko je sve znao što ga god pitaju, on je sve znao, odgovore na sva pitanja. On je odgovarao ljudima na pitanja, znači ne u smislu finalnih odgovora, nego u smislu šta ti misliš da li bi moglo da bude to i to. I sad imalo je dosta ljudi koji kažu ne znam i on ih sad navodi, znači prosto nevjerovatno, sa tim čovekom nisi mogao da nemaš razgovora ako mu se obratiš. Znači nisi mogao kaže, aj reci mi to i to, ne može tako, nego se porazgovara, ima neka dubina određena. Ja sam bio fasciniran sa njim, on je svašta nešto pomagao tim ljudima, nije se zadržavao nikad duže od nekoliko sati, retko kad je imao magarca pored sebe, vrlo interesantno, nije imao konja, imao je magarca pored sebe i na to magarcu je svašta nešto donosio. Ja sam mesecima gledao, to je život prolazio tu, bla, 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 ja sam mesecima gledao i očekivao, znači kad on ode, on mi već nedostaje. I uvek sam se stideo da mu priđem, nevjerojatna stvar, jer to je tako je bilo raspoloženje u tom naselju gde sam ja bio, gde je jednostavno bilo da je on visok neki stalež i sad ti, pošto si ništa, ti nekako stidiš da mu priđeš. I jednom trenutku ja sam odlučio da ću ja ipak njemu da priđem sljedeći put kada on dođe. I on, nevjerovatna stvar, ko da je znao sljedeći put kada je došao, mislim, malo skraćujem zato što ima mnogo baš da se priča. Sljedeći put kada je on došao, ja kao da sam znao, kao da je on znao i on je meni prišao. Nevjerovatna stvar, ja sam se postideo, znači, on je mene pitao kako se ja zovem i ja sam zaboravio u tom trenutku, nisam mogao da izgovorim to. Kako se ja zove. I ja sam se toliko postideo da i ništa, on je se samo nasmijao, krenuo i nastavio da priča sa drugima. Međutim, kad je on odlazio, ja nisam mogao to izdržim i ja sam krenuo za njim. To je prvi put da sam ja, kako da kažem, usudio se da odem van granica tog nekog naselja. To su velike, kako da kažem, van tog naselja su postajale velike opasnosti. Znači, ne samo u smislu životinja, nego u smislu da ti kad odeš odatle od određenog dela, jer ljudi su samo znali ono što im je poznato tu, to je retko ko je išao u neke avanture istraživao. Da, da, da. I uglavnom, nebitno,
Ja sam ga pratio, da se to malo skratim, ja sam ga pratio, on je krenuo u jednom trenutku sa puta, skrenuo na gore u šumu, ka gori, to je nekoj. Kad je on krenuo ka toj gori, ja sam krenuo za njim, ja sam mislio da on mene ne vidi, međutim, koliko sam ja video, on je namjerno išao nekim putevima, kao da me je testirao da li ja mogu da idem za njim, to su bili kamenjari, to je bilo drveće, razoraze, vrste i tako dalje. Uglavnom, kad sam ja došao, kako da kažem, do jednog određenog momenta da ja više nisam mogao, da sam bio umoran, ja sam seo da se odmorim i posle par minuta on je se samo pojavio pored mene i dao mi vode. Ja sam popio sam malo te vode i bio sam se stideo i on mi je samo rekao da krene sa njim. Ali uglavnom, jedno od tih iskustva, eto, završit ću možda neki drugi put. Ne, u redu je, nego šta je bilo kada si popio vode, šta je onda bilo? Popio sam vode, znači to je bila, ja nisam znao kako, od čega je to, ali to je bilo nešto jako meko, kao koža od neke životinje, odakle sam ja pio to, znači nije bilo drveno, stakleno ili nešto, možda koža, ne znam ja koje životinje. Kad sam popio tu vodu, ono što je bilo interesantno da je ta voda imala ukus i bila je malo slatka. I to u stvari je meni ko da mi je dalo snagu, vjerojatno zašto je slatko, ja nemam pojma, ali nevjerovatna stvar, taj čovjek ko da mi je čitao misli. I dalje mu nisam znao ime. Ja nisam znao šta da mu kažem i on je meni samo mi je klimno glavom u ovom smeru kao da mi pokaže ajde ovamo. I ja sam jedva dočekao to, ja sam krenuo za njim. Mi nismo 50 metra otišli odatle, ja sam mislio sad ćemo da se spustamo, mi smo bili u goliti nekoj, znači to su bile samo stenje, vrlo malo je bilo drveća, zato sam ja stavio, nisam više mogao da idem, bio sam mali, znači nisam, jedeš jedno dnevno, nemaš hrane, nemaš snage, razumem. 50 metara odatle, kroz šumu, smo se vratili, znači po strani, i kako smo ušli u šumu, tu je bilo, vrlo interesantno izgledalo, tu je bilo livadica u sred šume, znači kružna livada, u sred šume svuda okolo je bilo, i na sred te livade je bio beli kamen. Ko da ga je neko bacio tu malo u zemlju, tako, to je prva stvar što sam primijetio. Odmah posle toga, možda 10 metara je se vidjelo kroz šumu koliba. I on je mene doveo, odnosno ja sam došao sam do te kolibe, ono posle toga što se desilo je, to je razlog što pamtim ovo iskustvo, nešto nevjerovatno što nikad do tad nisam doživeo. Kad sam ja ušao u tu kolibu, to je bukvalno kao iz najlepših onih, a to je mnogo bolje bilo, iz najlepših onih filmova, to su osušene svuda biljke, to su delovi raznih, kako da kažem, to nisu delovi raznorazne životinje, to su sve delovi raznorazne životinje, ali u kosturskim formama. Znači, one su već umrle i tu su stani. Ja nisam imao pojma šta je to. Tu su raznorazne stvari bile meni jako čudne. Oblici, ja nisam znao recimo tad da je nešto od stakla što mi je delovalo kao da je neki kristal. To su sve bile staklene raznorazne figure, raznoraznim oblicima. On je imao raznorazne prostorije tu i ono što je najfascinantnije bilo od svega što je ta koliba odmah do nje je bio toranj. Toranj, znači izidan toranj, ja sam bio odušenjen tim, to je izgledalo kao da je od zemlje izidano, međutim, ako se biš ušao unutra, što ja mjesecima posle toga nisam ulazio, ja bih vidio da je to ipak izidano od kamenja nekog. Znači, nije to bilo kako kamenje, to je kamenje vrlo slično jedno drugome, kao da je birano kamenje za taj toranj. Ali taj toranj mi je bio fascinantan kad sam to vidio. Uglavnom, da ne dužim baš previše, ja sam, taj čovek je malte ne neverbalnom komunikacijom meni govorio šta ja tu da radim, kao njemu treba pomoć, njemu ne treba nikakva pomoć, on je se vjerojatno sažalio na mene, ali samim tim što sam ja krenuo za njim, ja sam posle toga shvatio kroz iskustvo da on odmah to protumačio kao znak, jer on ne odbijaš sve što mu dođe, on odmah prihvate što se tu dešava. Mesecima sam ja tu bio i mesecima mi je trebalo da shvatim šta on, ko je on biljke od mene traži da ja odem da berem, kao, pošto on kao ima neka posla, pa on mene šalje u to selo. I sad prvi put kad sam ja došao u to selo, ja sam prvo mislio da ću ići sa magarcem, međutim ja sam bio magarac, ja sam to nosio na leđima i to je nevjerovatna stvar, znači sve što sam ja tu nosio u leđima, to je kao jedna ponjava, ja ne znam kako to drugačije da objasnim, u kojoj je stavljeno sve to što sam ja njima donosio, raznorazne biljke, raznorazne stvari, napravljeno drveta, i to je vezano i onda je konopac obavijen oko toga i to je napravljen kao ranac. Ja kad dođem, ja to sve rastavim i onda kad odem odatle, ja sastavim i vratim se tu. Interesantna je stvar bila prvi put kad sam ja došao u to selo posle 5-6 meseci. Mislim, to život sa tim čovekom je bio jako frustrirajući u početku zato što taj čovek ne priča.
Znači, uopšte ništa ne priča, niti ja sam u početku znao da je on spava, ja sam mislio da on ne spava uopšte, posle sam saznao. Prvi put kad sam došao u selo, ja sam mislio sad, ko zna šta će oni misliti o meni, niko me nije prepoznao kad sam ja došao tu. Znači, ja se nisam fizički nešto pretrano izmenio, ja sam se malo ugojio samo. I on mi je specifično naglasio da ništa ne pričam ako me neko ne pita. Znači, samo kad me neko pita nešto da pričam. I to mi je bio kao, ja sam kasnije shvatio da je to možda neki test bio, nebitno šta je. Vrlo neobično da me niko nije prepoznao, ali svi su znali da me on šalje. Svi su znali da on mene šalje. Ja, kako sam vadio stvari, nisam ja morao da kažem, ja ovo je za ovoga ono. Ja izvadim tu stvari, svi se okupe i oni pokupe odatle, tačno znaju šta je za koga. Jer vrlo redko je bilo zbunjenosti šta nije, šta jeste za koga. U tom trenutku ja odgovaram šta je. Ja sam to radio mesecima posle toga. Vrlo interesantno je bilo to što taj čovek, ja njemu do kraja tog iskustva nisam znao ime, niti sam mogao da pretpostavim kako se taj čovjek zove. U jednom trenutku, da ne dužim priču dalje, posle sam ja imao iskustvo sa kamenom, mogu sat vremena pričam o tome sa tim belim, ali on je u jednom trenutku nestao. On je jednom u desetak dana ulazio u taj toranj i kad on uđe u taj toranj, više se ništa ne čuje. Ja u početku, prvih možda nekoliko meseci, kad sam ja prvi put to primetio, znači godinu dana je sad već prošlo, da sada ne dužim, on je mene svašta naučio, ali ne mogu kaži da me on naučio zato što sam ja sam to naučio, on mi je samo rekao da ja to radim sve dok ne naučim. Vrlo neobično. On kad uđe u taj toranj, znači ja do tad nisam smeo da uđem u tu, nije on meni rekao da ne smeo, ja nisam sam smeo po sebi da uđem tu. Jer on ulazi tu i on izlazi odatle, on šta mi kaže ja radim, to je to. Jer to je takva zahvalnost bila za bilo šta što on meni da, da ja nisam dovodio u pitanje to. Poneki put nekoliko sati ostane, poneki put ostane nekoliko minuta, a poneki put samo što je ušao izađe. I to je meni bilo jako čudno. U jednom trenutku on je ušao i nije ga bio, ceo dan ga nije bio. I ja sam se malo zabrinuo o čemu se tu radi, ja sam ušao da vidim šta ima uopšte u tom toru. To su samo bile stepenice do gore, ja nisam smio da izađem, međutim njega nije bilo gore, ništa se nije bilo čulo. Ja kad sam zatvorio ta vrata, posle 15 minuta, on je izašao natle. Znači, ja sam mislio da je on otišao gore, da on nešto uči, da on čita, ko zna šta on radi. Da ne dužim priču dalje, uglavnom, za to iskustvo, ispričat ću ga možda jednom priliku, ima dosta da se priča. U jednom trenutku on je ušao i nikad se nije vratio odatle. Ja sam ga čekao dan, dva, tri, posle trećeg dana ja sam ušao i skupio sam snage i hrabrosti, jer mnogo mi je hrabrosti trebalo da bilo šta uradim što on meni nije rekao. Jer on je bio neki autoritet, on se nikad nije mrštio to, ali takav neki autoritet, ne mogu da objasnim. Ja sam se popeo gore do vrha, gore je bio samo jedan sto na sredini bez stolica. I na sve četiri strane, da kažem sad sveta, su bili otvori, znači kao kameni otvori tu za prozore. I samo sto u sredini, na stolu je bilo, ja ne znam da li je bilo dve, tri stvari, znači totalno nebitne. Znači neko granje nešto, nije bilo nešto posebno. Te sam ja shvatio da on uopšte nije tu. On je tu ušao i izašao. Pa sam ja mislio da on možda iskočio odatle, da se on krije negde dole, možda ima neki sanduk, nešto. Meni je trebalo 10 dana, svaki dan da ja ulazim tu i da ja shvatim da se on neće vratiti. I za tih 10 dana sam ja radio ono što je on meni rekao. On je meni svaki dan, da kažem, navodio da ja radim nešto. Da sam ja shvatio da u stvari, da ja sve znam da radim osnovne stvari tu i da je na kraju on otišao, da sam ja sad ostao na njegovom mjestu tu. Da je on mene uveo u sve te stvari, da ja to saznajem, te osnovne bazične stvari. Imalo je mnoge stvari koje ja nisam imao pojma kako on radi, niti on meni pokazivao jer ja ga nisam pitao. Ali te osnovne stvari da pomnožim tim drugim ljudima, to sam stvarno znao. Znači koja biljka ide za šta i koja biljka ide u kombinaciji sa kojom i kojih kamen ide u kombinaciji sa kojim drvetom kad se pravi alat. To je bilo od izuzetne važnosti. Ja vidio sam da je pridodao značaj. Znači nije svako drvo i svaki kamen bio za kopanje recimo ili za udaranje ili za građenje kuće. To je bilo vrlo specifično neke stvari. Ja sam skonto da ja to znam. Ja uglavnom, to je već možda prošlo godinu i pol dana, ja sam sa mojih možda 10-11 godina, ja sam svakih mesečak dana posećivao to selo, ja sam živeo negde možda do taj život do 25. godine, istraživajući okolini, uživajući znači, u svemu tome, ali imao sam taj neki posao da ja brinem o tim ljudima tu. Meni to niko nije rekao, ali to je bila jedina stvar koju sam radio. Ja sam
ono što se desilo kako sam ja umro u tom životu je da u jednom trenutku ja sam samo otišao da spavam i nikad se nisam probudio. Nisam imao nikakvu patnju ni bolest, ja se jednostavno nisam probudio. Ja sam mislio možda ću ja sad uzeti nekog drugog da radi, ali nije bilo to u pitanju. I nikad nisam otkrio ni kako se zove, ni ko je on, ni što se to meni desilo. Ali to je tako utisak ostalo to iskustvo na mene, da ja sad smatram da je on bio čarobnjak neki, ali u to vreme on je bio vidar, on je bio lekar, on je bio i pop, on je sve bio što je trebalo. Znači, jasno. Institucija. E sada, okay. Gospodine Maksiću, ono što mene interesuje, da. Sve ovo sad što ste nam ispričali, naravno ovo je bila skraćena verzija, celokupnog tog života vi se sada sećate ili ste vi radili neke tehnike koje su vam pomogle da se setite? Da, da, da. Ja nisam radio nikad nikakve tehnike. U stvari, ne mogu da kažem da nikad nisam radio, ja sam iz radoznalosti pokušavao različite tehnike sa interneta, tražeći po internetu i pričajući sa drugim ljudima šta su oni radili, za, na primjer, pošto sam ja već imao ta vantelesna iskustva, ja sam hteo, na primjer, da ih imam u većoj meri i onda sam hteo nekim tehnikama da to poboljšam, međutim, ja sam video da li ja radio ili naradio te tehnike, meni ništa mi nije bolje ili da, ništa mi nije bilo bolje. A to je specifično za mene, ne kažem za neke druge. Jasno. Sigurno ima tehnika dobrih, ne kažem. Šta si mi još pitao za tehnike? To je to, jel? To je to, da. E sada, ono što, da se vratimo na početak ove priče, dakle, koja je bila poenta? Znači, sve kada si se setio ovog života, šta si ti zaključio? Zašto si se ti setio tog života? Šta je ono što si ti trebao da naučiš iz takvog jednog iz saznanja i iskustva? To je dobro pitanje, zato što, na primjer, evo, hteo bih da uradim, kako se zove, jedno kratko poređenje baš sa ovim. Na primjer, ako bi se sad desilo, evo sad ti, ja bi sad mogao da kažem, recimo da te pitam, jel se ti sad sećaš sve što ti se desilo, kako se zove, od rođenja, sve dovde? Sećaš se većine neke stvari ili manjine, ne? Da, ono sećaš se, da. Tako. I ako bi ti sad, recimo, ako bi se desilo neka katastrofa, apokalipsa sveta, svi umiru i umreš i ti, recimo. Da. I kad bi te ja sad pitao koja je poenta tvojeg života sada ovde bila, do ovog momenta, šta bi ti meni odgovorio? Pa iskustvo. E, pa vidiš. O tome se radi. Nema neke specifične poente. Tako isto i za mene. Nema neke specifične poente da kažem, vidiš, taj život me naučio to i to. Taj život je mene naučio bezbroj stvari. Ali poenta je samo iskustvo. Da sam ja obogaćen. Ja sam sad, kako da kažem, pa jedino obogaćen sa tim iskustvom. Znači, ono što je poenta za... Ali možda bi parafrazirao pitanje šta je poenta za mene u ovom životu, da li mi koristi to iskustvo? Da, evo da sad, na primjer, konkretno pitanje da napraviš lek za kašalj. Koje bi biljke stavio? E, vidiš, to je dobro pitanje. Iz prošlih iskustava života, ako je čovjek imao afinitet prema tome i to volio i to radio dugo, on mentalno neće znati koja je biljka u pitanju. Ali ako, recimo, on hoće da napravi sad, lupam... lek za kašalj. Recimo, on ima sad kašalj i hoće sam sebi da pomogne ili još bolje da pomogne nekom drugom. To sam primijetio da ljudi mnogo bolje tako funkcionišu. Da drugom više pomažu nego sami sebi. Ali recimo da hoću za svoju majku da napravim kašalj. Ono što se dešava je da ja hoću recimo to. I sad recimo danas ja sad hoću da odem u šumu recimo da ja to testiram. I ja sad naberem neke biljke, nemam pojma šta je. I ja se vratim kući i recimo zovne me prijatelj ili tako nešto, i on mi kaže, saznao sam danas za te i te biljke, rade to i to. I kad on meni pomene to, meni u jednom trenutku meni postanu logične neke stvari, i ja ne znajući kako to radim, ja to mogu da napravim. I ja sam 100% siguran da to radi. Znači, nema mentalne datoteke ili informacije da ja tačno znam koja je biljka koja, nego samim tim moja potražnja meni automatski dovodi u postojanje to ono što meni treba. Znači, nije artikulisano ništa previše, nego iz abstrakcije se pretvara, kako se zove, u ono što je meni potrebno. Može vrlo lako da se desi i jako smiješna situacija, da ja hoću recimo lek za kašalj, na primjer. I sad, ajde da kažemo lek za kašalj, ja sad to želim, ja sad kažem šta da radi za taj lek za kašalj, nebitno. I da ja, na primjer, odem na internet i da ukucam lek za kašalj. I da vidim 10 tih lekova za kašalj. Taj, jedan od tih koji mi se najviše svidi, to je taj koji sam ja pravio. Vrlo moguće da se to desi. Znači, nema potrebe da, možda da ga ja sam, nego samo iskustvo mi ga dovede iz potrebe u postojanje. Vrlo moguće.
Znači, ono što, da kažem, koja je praktičan primjena tog iskustva? Praktičan primjena tog iskustva, nemam ja ovdje neku korisnost od toga, neku u ovom ovdje životu. Jedina korisnost u ovom ovdje životu od toga je što sam ja bogatiji za to iskustvo. To je sve. Jasno. E sada kada si naveo taj primjer šume, da. I da, znači, otišao bi u šumu, nabrao bi nekakve biljke koje ne znaš ničemu služe, ali to kasnije... Intuitivno, da. Intuitivno. E sada, da preslikamo malo to na modern način života. Znači, imaš kašalj, uđeš u apoteku. Da li bi mogao da nađeš lek bez da pitaš apotekarku koji je to lek? E, vidiš, to je dobro pitanje. Zato što to znači da sam se ja već opredelio za apoteku i sad ako sam ja već rekao trebalo bi da odem apoteku i da ja uzmem to, u toj apoteci se nalazi taj lek za mene. Aha, a da li bi znao gde je on lociran? Ne, ne moram ja to da znam. Ja mogu da pitam nekog i on će da mi kaže. Aha. Znači, nema potrebe da ja specifično to znam. Znači, to je ono što kažem, da nema neku logičnu primjenu toga. Jasno, jasno. Znači, nebitno je, totalno je abstraktno. Da. E sada, odatle, da hajde da odemo u trenutak budućnosti. To? Sad ne znam kako ćeš odgovoriti na pitanje, ali hajde da probamo. Dakle, da nam ispričaš neki svoj budući život. E sada odmah da ti kažem šta je poenta. Nije poenta, naravno, puno je budućih života, ali eto, čisto gledaoce možda interesuje kako izgleda ta budućnost. Naravno, rekao si da ne možeš nekad vremenski da shvatiš u kom se dobu nalaziš, ne možeš možda da skapiraš i na koji si... Ponekad. Da, ponekad delu sveta. Ali hajde eto da probamo, ako govorimo o tvojim pređašnjim nekim iskustvima, znači da podeliš sa gledalcima neki tvoj budući život. Kako on izgleda? Dobro. Koliko se on zapravo razlikuje od današnjeg života? Hvala ti. Ovako, ja mogu sada vam kažem jednu stvar. Znači, ako čovjeka zaista interesuje izradoznalost i taj neki budući život, to mnogo govori o trenutnom stanju čovjeka, ali ajde da uzmem za pretpostavku da ipak odem u tom smeru. Što da ne? Iz igre izradoznalosti. Znači, ima jedna receptura koja je po meni, kako bih rekao, učinkovitost je 100% iz mog iskustva. Ovako, znači, snovi. Znači, čovjek koji, recimo, ako se uopšte seća svojih snova, kakvi god da su mu snovi, njegovi snovi vrlo često govore o onom što ga čeka. Onom što ga čeka. Jer u sadašnjem momentu mi bukvalno uslovljavamo sebe za neku sljedeću budućnost. Naprimjer, ali to se menja trenutačno. Ako bi ja sad, recimo, ako bi moje telo sad prestalo raditi, to jest ako bi umrlo sad ovdje, snove koje sam ja sanjao u prethodnih par dana, oni bi mi govorili o životu koji bi ja živeo. I sad neko bi rekao, pa ja sanjam isti ovaj život. E onda bi ti to bilo također. Šta mislite, što ljudi toliko života provedu, recimo, u potpunim banalnostima? Znači, život koji nema neko specifično, da kažem, značaja u samorazvoju toj duhovnosti, neko bilo kakve vrste. Zato što su se uljuljkali, ušuškali u toj nekoj bezbednosti, u toj nekoj sigurno, lažnoj bezbednosti. I onda ne mrdaju se odatle. Ali snovi su fenomenalan indikator šta bi moglo da se desi, vrlo često istinito, u nekom od sljedećih iskustava. Zato što ne pokazuju nama snovi budućnost. Snovi nama pokazuju šta smo mi to isplanirali za sebe. Znači, nesvesno. Pogotovo nesvesni snovi. Znači, čovjek koji ne zna da sanja i posle toga se seti tih svojih snova, on ne razume šta to znači. To znači da on nesvesno mu se pokazuje šta on kreira za sebe, kao da mu njegova duša kaže, jel vidiš ovo? E, dobro se pripazi, ovo si ti spremio za sebe. Znači, hoćeš da znaš o budućnosti? E, vidi dobro šta sanjaš. I ne moramo mi sad da ja to ispričam šta ja sanjam, ali svako za sebe, ako može da se seti, može da vidi. Znači, to je lični doživljaj. Pazite, to je, ovo je nekako delo je previše jednostavno i prosto. Ima ljudi koji kažu da se ne sećaju snova. Ali ja vam sad kažem jednu stvar. Čovjek ne sanja svako veče. I ima ljudi koji uopšte ne sanjaju. Ja neću sada kažem šta se dešava sa takvim ljudima ili šta ti ljude da rade, ali ovo je jedan metod. Ako sanjate, ako imate snove koji se sećate,
to može da vam kaže o toj nekoj vašoj potencijalnoj budućnosti, ono što će da vam se spremi. Jer mi smo sebe uslovili sa tim i sad zato što mi ne znamo šta uslovljamo o sebe, snovi su nam kao refleksija toga da možemo da vidimo o čemu se tu radi. Tako da čovjek koji ima svesne snove, da se osvesti snovima, to je ogroman indikator svesnosti tog čovjeka. To znači da će taj čovjek svesno da pravi izbore onoga što će da mu se dešava. Znači, on, to nije neka kontrola, on vlada sobom. Znači, zamisli šta znači kad se ti osvestiš o svom sopstvenom snu. Kad kažeš čovječe ja sanjam, gde se ti nalaziš? Gde se ja to nalazim kad sam ja svestan u svom snu? Jesam ja u nekoj drugoj dimenziji ili nekim ćelijama mozga? Znači, to je totalna ta unutrašnjost, ta realnost čoveka u kojoj se on sam osvestio sam u sebi. Znači, to je neverovatan nivo svesnosti. E, to su indikacije nekog budućih života. Znači, to nema nikakve veze sa događajima u svetu, nego sa našom percepcijom sveta. Naprimjer, ako bi ja sad gledao na svet kao jedno mračno mesto, puno ratova, puno bolesti i tako dalje, ja sad kažem, ja ne želim da ja budem u ovom svetu sljedeći život ili šta god je u pitanju. Samim tim što ja imam odbojnost i otpor prema tome, to će mene 100% da baci tu. Zato što ja imam otpor prema tome, ja hoću da uđem u klinč, ja mu kažem ti ne valjaš ništa. I on mi odgovara na to. Drži me tu. I onda ja kad pogledam svoje snove i kod mojim snovima su ratovi i ovo ono, znači ostavlja utisak na mene i taj utisak mi okreće glavu i tu ću ja da se nađem. Znači to, ja ovo samo pričam iz nekog psihološkog nivoa, ne pričajući o mojim sopstvenim iskustvima. Znači ja znam da za mene budućnost ne da ne postoji, nego ne postoji ni prošlost. I ako bih rekao šta je ovo sad, ovaj sadašnji moment, ako uopšte postoji neko vreme, ja bih rekao da samo može da postoji sadašnji moment, ali sadašnji moment nije u vremenu, to je ta večnost. Jedino vreme u kojoj postoji je prošlost. Jedino vreme. Ja sam od viđenja da čovjek ako uopšte hoće da se bavi vremenom, on treba da bude spreman na jednu vrlo interesantnu istinu, a to je da je sve već desilo, i da čovjek samo prisustvuje tim događajima. Znači, to, sve je unapred već predodređeno. Ako neko hoće da se bavi vremenom, taj čovjek bi dobro trebao da razmisli čime on to hoće da se bavi. I on bi trebao da izbaci svoju slobodnu volju kroz prozor, ako hoće da se bavi vremenom. Jer vreme znači predodređenost. Znači, slobodna volja se ne nalazi u vremenu, ona je van dešavanja. Znači, odluke se ne donose u momentu kad se to dešava, odluka se donosi pre toga. A čega pre vremena? Znači u sadašnjosti ovde. Ja sad ovde mogu da kažem recimo da sve te memorije tu prošlo što ja imam, neku moju prošlost, ja ne moram da se asociram sa tim. Ja mogu da kažem, viš ti šta je se dešavalo ranije, ali ne meni. Jer sam ja od pre 10 godina to ista osoba kao što sam ja sad ovde. Jel isto telo, jel isto razmišljanje, jel iste emocije, ono, znači šta je to isto? Gledajući logički, ja, to nisam ja. Je ovo ovde, to sam ja. Tako da, bilo kakva priča o vremenu i o budućnosti, to automatski znači da se čovjek ne bavi realnošću. On se bavi maštom, imaginacijom, projekcijama, strahovima, željama. To je sve u reonu uma. Znači, nešto što nije sad ovde. Eto, to i ona kaže. Da. Interesantno. Da. E sada, da li vi znate, s obzirom na vaša astralna iskustva i ova... Van telesa, da. Da. Da li vi znate kako ćete vi skončati? I kada? Gledajući kroz ta, da kažem, van telesna ta iskustva, i sad imajući uvid ovaj ovde život fizički, da... Ja sam izgubio interes za tim, totalno sam izgubio interes za tim, ali ono što bih mogao da kažem za istinu za mene samoga, pa ako bude trebalo formulisat ću to malo bolje, da ja pod broj jedan, ja se nikad nisam rodio i samim tim ja nikad ne mogu da umrem. Kad ti mene pitaš za ta vantelesna iskustva, za to kad ću ja da umrem, ti mene pitaš za ovo telo ovde kad ću da umrem. Tako je, da. E, o tome se radi, a ja znam da ja nisam ovo telo. Samim tim, ako ja sad pričam o ovom telu, kad će ono da umre, ja imam uvid u tome, ali to nisam ja. Da. Znači, šta to mene, i onda nisam zainteresan za to. Znači, ono ima svoju duraciju, rok trajanja, ulogu koju obavlja, i kad se ta uloga završi, ono se vraća iz zemlje u kojoj je došlo. Međutim, onaj ko gleda kroz ove oči,
Znači, onaj ko osjeća, znači ne samo emocije osjećanje, onaj ko pokreće ovu ruku, ta energija, što pokreće to, e pa to nema rok trajanja, nema duraciju. I samim tim, ja za sebe ne mogu da kažem da postoji bilo kakva budućnost, niti šta će da mi se desi. Ja sam večan u sada ovde. Kako vreme, za mene vreme ne postoji. Postoji za ovo telo, ali ne i za mene. E, to je ta suština čoveka. Znači, kad on proširi ideje o samom sebi, obuhvata i telo, ali ne samo to. Ajde. Šta biste mogli da poručite za ljude koji, baš evo, na osnovu ove rečenice, inspirisali ste me da vas pitam, ljudi koji se vezuju za patnju, za loše emocije, za koje jednostavno su se navikli na neki, da kažem, ne mogu da kažem loš život, ali eto, život u bolu, život u nekoj tugi. E sada, kako da oni pronađu ono što vole? I kako oni da pronađu tu neku, ok, možda ne mogu doći na nivo svesti na kom ste vi, ali da pronađu ono što vole i da shvate da ovo životno iskustvo može da bude mnogo bolje nego kako oni su navikli, da. I navikli su, tako je. Pa da, ja bih prvo da kažem da taj nivo svesnosti, što ste rekao, ne mogu ne da bude na ovom nivou svesnosti. Taj nivo svesnosti, to je jedan, znači nema tu 10 nivoa, to ima samo jedan nivo svesnosti, a taj nivo svesnosti je to prisustvo sad. Znači, ko je u sad, mi smo na istome. Znači, to nema vremensko razlike da mu treba 10 godina, znači samo budi tu i to ti je to, razumeš? Aj to prvo. E sad drugo, šta ti ljudi, kako oni da pronađu šta vole, recimo? Ja bih preporučio tim ljudima da oni ne zavaravaju sebe, jer oni sigurno znaju šta oni vole. Sigurno. A ono što je još sigurnije, da oni znaju još sigurnije šta ne vole. Tako da oni bi možda sistemom eliminacije, vrlo jednostavnom istragom koja ne zahteva trud, to znači da se dešava instantno bez procesa, to je sve ono što ne zahteva trud, da oni vide, znači ako su već orijentisani negativno, znači sa tim, da kažem, negativnim uverenjima, navikama, verovanjima i tako dalje, znači ako oni već znaju šta oni ne vole, znači i kad oni kažu ok, ovo nemamo u životu, sve te stvari koje ja ne volim ne postoje, i onda da vide šta ostaje, znači šta to ostaje ako ja izuzmem svu muku iz svog života, e onda će odmah ti tamni oblaci koji su u njihovom umu kad se raziđu, oni će vrlo jasno da vide to sunce. Kako ti možda nađe, da tražiš ti sunce i da ga nađeš i da ga vidiš kad je puno mračnih oblaka? Kao gde je? Pa naravno da ga ne vidiš zato što je preplavljeno, znači to je između tebe i sunca se nalaze oblaci. Znači ono, to nije potražnja za onim što mi volimo, ni za onim što je u našem duhu, nego to je samo eliminacija onoga što nismo mi. Onoga što se nama, da kažem, što ne rezonuje sa nama, što se nama, nije da se nam se ne sviđa, nego što ne volimo, što nas odbija. I kad to mi uklonimo, a to je uvek u našim umovima, ili kad neko kaže ja imam kredit, recimo, moja deca su taka i taka, ja imam bolest, ja patim i tako dalje. Znači, taj čovek, taka osoba je orijentisana na ono što on ne voli, na ono što mu se smeta. E on kad bi uzeo za jedan minut samo za sebe, znači u celokupnom životu, ako bi samo jedan jedini minut odvojio za sebe i da kaže ok, šta bi se desilo kad ovo ne bi postojalo sve? I da navede, ako treba i na papir da zapiše, ja mnogo ljudi vole zapisati na papir, da zapiše sve ono što mu smeta u životu. I kad to zapiše, da uzme da precrta ovako to, jedno i po jedno. I onda da povuče liniju i da vidi šta mu to ostaje posle toga. Prva stvar koja će se desiti takvom čoveku je da će da se osjeća malo isprazno. Zato što je čovek sebe popunio, takav čovek je sebe popunio stvarima koje ne voli, koje ga bole, zbog kojih pati. I on sad kad ih nema, ostaje navika da ih traži i kad ne postoje. Drugim rečima, čovek bi trebao da osvesti da ne traži nevolju kad je nema. I samim tim ne traže nevolje kad je nema, ove ostale će da otpadnu, ako već neće da se bavi sobom, one će nestati vremenom. Ali čovek ne bi trebao da bude na potražnji da traži nevolju.
Ako hoće nešto da traži, neka traži ono što on smatra, ako već ne zna šta je najbolje, što smatra da je dobro. Neka bude na tom orijentisan tako. Znači, to nije sada da čovjek sad treba da promeni svoje navike pa će mu biti bolje. Neka pogleda šta bi on to želeo njemu da se desi u životu. Znači, neka se bavi željama, ajde, neka bude želja, neke pretpostavke. Neka bude, ima takvih ljudi, ne mogu još uvek, u muci su. Šta bi želeo da mu se desi? Ti misliš da ne bi imalo, bilo ko od tih ljudi, da ne bi imao šta da kaže? Pa on prvo što bi rekao, ja bi želeo da prestanu ove patnje. To bi želeo. To mu, odmah bi mu izazvalo radost. Pazi, interesantna stvar, on nije poželeo ništa novo. On je poželeo ono što ga muči da nestane i samim tomu izaziva sreću. I šta onda dalje mi da pričamo o tome da on radi šta voli? Znači, on prvo treba da otkloni trn iz svog stopala i to će odmah da mu se pokaže. A taj trn je, znači, u umu. Neka proba da radi, da pomisli ono što želi. E, a sada me interesuje, gospodinu Maksiću, vezano za kako vi gledate uopšte na Boga onda i na religiju, s obzirom, eto, opet na vaše iskustva. Hvala gospodinu na pitanju. Kako gleda na religiju i na, šta reći, na Boga, jel? Tako je. Moj pogled na to je neozbiljne prirode, u smislu da nema zgrčenosti neke ili ozbiljnosti ili neke iminentne propasti ili spasenja gledajući kroz to. Možda bi mogao da kažem kroz ti van telesne iskustva, van ovog sveta, pa da li tamo sam vidio ne... Aha. Gledajući kroz van telesne iskustva, ja nisam naišao na Boga, ali ono na što sam naišao je na neverovatnu božanstvenost sa svih strana. Znači, kao tragovi tog božanskog svuda, ali nigde božanskog. Nigde Boga, da kažemo. I najviše sam, umjesto da sam, mislim, najmanje sam naučio o Bogu u van telesnim iskustvima, a najviše sam naučio o sebi. I samim tim ja sam nekako orijentisan na samog sebe više nego na ono tamo nešto, na to neko iskustvo. Više sam orijentisan na sebe nego na iskustvo. I iskustvo mi služi kao refleksija da bolje malo i upoznam i kako ja i reagujem i da više učim o sebi, nego da ja to sad, da mi iskustvo diktira kakav će meni da bude, kakav će moja slika o meni da bude, nego ja učim, istražujem samog sebe. Samim tim ja sam isto tako pokušao da uradim sa božanskim, sa Bogom. Aj prvo Bogu, pa ćemo religiji poslije, da? I ono što sam, ajde da kažem, do sada saznao je da o božanskom izgleda mi nema nikakve, kako da kažem, nema nikakvog učenja, niti neka saznanja koje ja nisam ranije znao. Nego ono što se dešava je da me konstantno vraća na nešto što je meni non-stop poznato. Naprimjer, u van telesnim iskustvima, prva stvar koja mi se desila je kad sam se oslobodio telesnosti, znači nisam više fizički ograničen. Drugim rečima, ovo telo ima neka ograničenja, na primjer, ne može sada poleti, ne može sada se produži prst ili ne mogu sada se pretvoriti u zeca ili ne znam ja šta. Međutim, u van telesnim iskustvima to je sve dostupno. I ono što sam naučio odatle je da nivo svesnosti diktira iskustva i sposobnosti koje ja sam mogu da iskusim, da emitujem i da imam. Samim tim sam ja krenuo sa pretpostavkom tu bio da je možda na višem stepenu svesnosti u nekim iskustvima suptilnijim će ja naći božansko. Znači, negde da sam sve više i više oslobođeniji. I samim tim sam i to i tražio. Ono što sam, da kažem, dobio kroz ta iskustva, gledajući kroz percepciju božanskog Boga, ono što sam dobio je u stvari, dobio sam veći prostor. Dobio sam više prostora za samog sebe, drugim rečima, izgubila mi se bilo kakva vrsta misije, bilo kakva vrsta poente, bilo kakva vrsta uslovljenosti što ja neke stvari moram ili nešto želim i tako dalje. Sve želje, koliko ja znam za to, sam ih ispunio mnogo, mnogo, mnogo puta u van telesnim iskustvima. Samim tim, ta oslobođenost od tih želja koje su kao da sam uzeo sam sebe u štinu i držim, tako mi izgleda ta želja. I kad pustim, meni bude ono lagano, sad je ispunjeno, to je to. Gubitkom tih želja i tih tenja, tih negativnih uverenja, ideja o meni samome, sam se širio, znači dobio sam na prostornosti, gde sam došao do, kako da kažem, do spoznaje
da ako Bog postoji, onda je to niko drugi nego ono odakle ja proističem. A to nema šanse da je tamo negde. To sam ja video. Znači, koliko god da idemo van telesnim iskustvima, a Monče, znači, ne moraš da mi veruješ na reč, ali ja znam sam za sebe, to ih je bilo mnogo. I to je velika većina tih iskustva je toliko apstraktna da ja ne mogu da prevedem u reč. Ja mogu da pričam do astralne projekcije i do viših astralnih svetova, do blagoslovenih svetova, ali preko toga ja ne znam koje reči da potrebim. Nema više formi, nema više imena, nema više izgleda, nekog sadržaja. Sad je sve osjećaj. Sad je sve, ne mogu da objasnim to, jednostavno sve se svodi na suptilnije, suptilnije i na kraju reči više ne mogu da dobace dotle. To je sfera van uma. Znači, više nije um, ne može više da definiše i on sve što može da uradi da se pusti. Tad se gubi i ego i svašta nešto. To je priča o ego isto, to ću možda pomenuti kasnije. To je dobra priča. Priča o ego i priča o Bogu je vrlo slična. Ti ga tražiš, njega nema. Razumeš? I onda se u jednom trenutku se zapitaš, pa čekaj, ko to traži Boga, Bog te mazor. Ajde da vidimo ko traži Boga, pa ćemo posle videti ideje. I to me u stvari van telesne iskustva su me dovele do toga, da ja sam prestao da tražim Boga i krenuo sam da vidim božansko u svemu. Prvo sam krenuo od samog sebe. Znači, kad sam prestao da tražim, ja sam tek tad krenuo da opažam kvalitet. Znači, božansko je kvalitet, ne persona neka. Kvalitet koji se nalazi u apsolutno svemu što ja mogu da imam iskustvo, da li da vidim, da čujem i šta god je u pitanju. Znači, jednostavno, ja ne kažem da je sve dobro ili loše ili šta god da je, ali definitivno je božansko. Znači, tako je savršeno sklopljeno i napravljeno da ja ne mogu da negiram tu božanstvenost u svemu. Drugim rečima, ako Bog postoji, to nije da je On u svemu, nego ja mislim da se sve nalazi u tom božanskom. Kako ti da ga nađeš kad se ti nalaziš u njemu i da god da pogledaš što je tu. Kao recimo kad bi se sad nalazio, recimo da uskočim u more. I sad ja idem i tražim, ne vidim gde je to more. A ono se nalazi svuda oko mene. I ne mogu da kažem da je ovde i ovde i ovde, jer nije istina. Jedino ako bi se ja pomerio iz toga pa da vidim evo ga. A kako da se pomerim od ženskog? Mislim, to, ja bi morao da stanem van toga da kažem evo ga. Tako da sam, ono što sam ja shvatio... Odnosno, to je malo egoistično rečeno, arogantno da sam ja shvatio. Nisam ja shvatio, nego je meni pokazano da bi ja video Boga, ja moram da se odvojim od njega. Da imam ja i Bog. I onda kad sam ja video da je to nemoguće, da je sve ono što ja vidim, ako bi mi se neko pojavio i rekao ja sam Bog, pa to samo možda bude neka laž. Znači, jedina stvar je, kad sam ja prestao da tražim, meni je postalo očigledno da se ja nalazim u tome i da nema tog ja, nego da ako postoji božansko, onda je to sve što postoji. Da sam ja izražaj samo toga, tog božanskog. I to je sve. Znači, to je tako jednostavna istina i očigledna apsolutno svima. Ne treba mi nikakva filozofija da bi ja došao do toga. Znači, sam koncept o božanskom mene odvaja od toga. Znači, ako postoji božansko, onda je sve božansko. Ako proističe sve iz božansko, šta, ima nešto što je, sad ovo vamo je đavo. A ko je napravio tog đavola? To je smešna priča. Ako postoji božansko, onda nema ništa drugo sem toga. Isto kao priča o karmi. Kao, pa nešto je karma, nešto je slobodna volja. O čemu mi pričamo? Ako postoji, recimo, posledica i uzrok. I kao ovo sad što ja radim je u stvari posledica nečeg što sam ja radio. Pa gde je ta prva akcija koja je urađena mojom slobodnom voljom? Gde sam ja bio van karme pa sam uradio sad i rekao je sad si loš uradio, sad ide karma. Znači da je to konstantno od početka sama karma, sve je preduslovljeno, sve je prošlost. To je ta priča apropo Boga. Znači ti ne možeš ti da odvajaš to. Sam koncept o Bogu mene je odvaja od njega. Znači ili postoji Bog ili postojim ja. Ne može i ja i Bog da postoji. Znači, to je nekako smešno rečeno. Znači, ako ja postojim, onda sam ja odvojen od toga. Ali ako postoji božansko, onda samo to postoji. Mislim, to nije neka filozofija, meni je to očigledno iz tih van telesnih iskustava. Jer šta god da ja pomislim tamo i šta god da ja osetim tamo, to se automatski manifestuje ispred mene. I ja sad, recimo, pomislim na božansko, ali kako ja da pomislim na božansko, kad ne znam šta je? Ja nemam koncept uopšte o tome šta je. I onda kažem, ja tražim božansko. I onda krene neka avantura. Ja sad pitam avanture neko biće, jesi ti čuo za Boga? Znaš ti šta je Bog?
I oni svi kažu, šta je Bog, reci nam šta je Bog. Ni oni ne znaju šta je. I sad recimo mala su neka bića koja su, toliko su blistava svesnost, da prosto pomisliš da su oni to božansko. I kad ti njih pitaš, oni pojma nemaju. Niko u stvari ne zna. Znači, i onda sam ja, onda u nekoliko tih iskustava, meni je postavljeno pitanje, čekaj malo, otkud tebi ideja, ko je tebi rekao za to? Ko je tebi rekao o Bogu, razumeš? Otkud ti ideja da to postoji? E, da sam onda ja otišao, naravno, tu prošlost, da kažem, da je mene interesalo ko, gde sam ja prvi put čuo za tog Boga, razumeš, za to božansko. Da je to u stvari meni neko rekao, čoveče. To je meni neko rekao da to postoji. I da to nisam ja. To je to gore, a ja sam dole, razumeš? Da je to u stvari samo jedna ideja u mom umu. Ništa drugo. Znači, ne da Bog ne postoji, nego ja se slažem da postoji. Ali onda je sve to što postoji. Kako može, mislim, prosto je toliko nelogično da se odvoji od toga. Eto, to je neka priča, da kažemo, božanskom izvan telesnih iskustava. Znači, koliko god da sam tražio, najblistavija bića, znači, anđelske proporcija, znači, to arhanđelske proporcije, znači, proporcija kolosalnih veličina, ne u smislu forme, već u smislu svesnosti. Znači, ti kad se pojaviš pred tog bića, nema tu više ti nešto da ti pitaš. Nego to se dešava, to što se dešava i ti prisustvuješ. To je taka sila da je tvoja volja nebitna u tom momentu. To je kao da si upao u reku koja je u Nil. I ona vodi, šta sad ti ćeš da plivaš u nekom smeru uzvodno? Pa to nema mrdanja. Ti ideš onda da te ona vodi. I onda, gledajući kroz to, ja sam onda shvatio da u stvari ni jedno biće ne zna šta je Bog. Ali mnoga bića znaju da se ne bave uopšte umnim tim idejama, nego da budu u miru sami sa sobom. I to je donekle neka poenta. Eto, da kažem. Hvala ti. Dakle, sad si nam objasnio, da kažem, razliku između Boga i ega u neku ruku. Da kažemo, da. E sada, šta bi mogao da kažeš po pitanju religije? To smo malo preskočili, ali sada si spomenuo anđele i arhanđele. Pa sad bih i to da pitam. Pa, da. Ajde onda ili jedno ili drugo, u stvari možeš oba redosled ti. Okej, ovako, znači, ja sad kažem, znači, ovo je moje lično iskustvo koje uopšte ne mora da znači da je istina za bilo koga ko gleda ovo, ni za tebe, ni za bilo koga drugog, ali ja ne sumnjam u to. Znači, meni kako se pokazuje, ja to tako uzimam. Ovako, bića anđelska, recimo bića, ili arhanđelska bića. Pod broj 1, ja sam shvatio dakle meni ideja uopšte o anđelima. Znači, prvo, kad sam bio mali, meni je neko pomenuo anđeli. Ja sam onda pitao šta su anđeli, to je meni objašnjeno da su to čovekolika bića sa krilima koja štite ljude, koja štite svet, koja donose Božiju volju, koja pomažu dobra, bela krila. Tako taj koncept anđelski. I onda, u van telesnim iskustvima, gde ja nisam teo da se više bavim pretpostavkama, oni su mi došli jednom od prvih iskustava, gde sam ja kasnije saznao da u prvim van telesnim iskustvima čovek prolazi kroz nešto što se zove, mislim, ja ga tako zove, ja ne znam sad da li je to pravo ime, to je mehur verovanja. Znači, on prvo što iskusi je sve ono što on veruje. I kad on to iskusi, to spadne i onda nastaje prava realnost. Znači, realnost je ono što čovek nema pretpostavku, o tome ne razmišlja, on ne zna pre nego što mu se desi. To je pretpostavka. E, kad sam ja prošao kroz to, ono što sam ja video, da je anđelska bića, one nisu iznad čoveka, niti su oni ispod čoveka. To su bića koja su, to su kao bića koja imaju misije. Znači, oni imaju misije, i oni nisu slobodni, nemaju oni neku svoju slobodnu volju. To je kao produžena ruka te neke sile, koja se iz milosti otelotvorila u neki oblik koji je nama prijatan, koji neće da nas odbije. Čovek sa krilima, što nije majmun sa krilima, ili recimo mrav sa krilima, ili tako nešto. Možda za neka druga jeste. Znači, ili kako izgleda beli čovek sa krilima, a kako ćemo sa onog crnca u Africi, ili za Kineza. Kako njihovi anđeli izgledaju, tako da je to u stvari, ako je stvarno pravo božansko,
Znači, prava božanska ruka, da kažemo, ta sila da je se umilostivila, ako uopšte postoji, da kažemo. Šta je to problem da, da bude Kinez s krilima ili Srbin s krilima ili bilo ko s krilima? Pitanje je kome pokazuje, kao kad bi ja malom detetu sad hteo nešto da objasnim. Ne mogu ja njemu da objasnim nešto što on, a on nema predznanje o tome. Ja moram da se spusti na njegov nivo i da mu, da mu objasnim na način na koji on razume. A ne da ja od njega očekujem da on zna sve tajne sveta, ja sad samo mu diktiram. To nema pojma šta mi ja pričam. E, isto tako i ta viša svesnost radi sa ljudima koji ne, nemaju tu, još uvek nisu probuđeni. Znači, polako, lagano, kroz, nekad kroz igru, nekad kroz milost, nekad kroz forme, zavisi kroz šta drugo. Znači, anđelska bića to je samo jedna sila božanske prirode, tako da kažem, koja se umilostivila iz milosti. Znači, čovek ne može da zasluži to nikakim delima ovde na zemlji, tu milost. Ta milost se daje zato što smo mi to što mi jesmo. Znači, ta milost se daje i čoveku koji je ubio, i čoveku koji je radio dobra dela, i čoveku koji je bolestan i ko nije, njemu se daje ako je traži. I ta sam vidio da sila reaguje samo ako je tražena. Ona nema nametanja, kod božanskog nikakvog nametanja. Ona počinje da dolazi u delovanje ako se čovjek zainteresuje za nju. I to je prava ta božanska sila. Bilo kakva vrsta nametanja, to nema šanse da ima, da kažemo, udela sa tom čistom božanskom silom. Znači, kako nametanje? To ta metanje ti stvara patnju. Božansko neće da ti stvara patnju. Čovjek sam sebi stvara patnju. I on kad je spreman da izađe iz toga, onda mu se pruža ta vrsta pomoći. Ispomoći, da kažem. Arhanđelska bića, oni se ne bave, da kažemo, ta vrsta bića, ne znam da li da nazovem bićem ili nekom formom, ajde neka bude bića, ali nije bića, dobro, sila. Forma, okay, okay. Sila. Arhanđelska sila, ona se bavi, ona se ne bavi pojedincima, ona se bavi, da kažemo, grupacijama, grupama ljudi. To ne znači da oni sad utiču na te grupe ljudi, nego desi se da recimo određena grupa ljudi, recimo hrišćani koji se mole za nešto, šta god je u pitanju, recimo hoće da se desi nešto dobro ili da prestane da se dešava neki zulum ili tako nešto, i oni se svi usresrede na to. Ono što se dešava je, mislim, ja gledam iz moje percepcije šta se to dešava, oni sami dovode tu silu u postojanje, znači oni ne stvaraju, oni ne kreiraju, oni je dovode u postojanje, dozivaju je, i onda se pojavljuje kao, kako da kažem, kao ta sila koja će da sprovede u delo to što je traženo. To što je čistog srca traženo. Znači, ne zarad nečeg drugog, nego zarad toga što traže, stvarno, iskreno. E, tad se pojavljuje arhanđelska sila koja nema opozit. Znači, to nema dobro, loše kod toga. To kad se pojavi, to sunce koda je svanulo. Ne možeš ti više da ga vratiš. Ono je sad tu. E, to su te arhanđelske sile koje se bavi ljudskom ujedinjenošću. Dovođenjem do višeg stepena svesnosti gde ljudi su zanemarili svoje lične, da kažem, percepcije i problematike i ujedinili se. Tu je velika sila u pitanju koja može da uradi bilo šta. Znači, ne postoji limit za tako nešto. Ni za pojedinca ne postoji limit. Ali pojedinac, on kad se odvoji, kad kaže, e, ovo sam ja, ovo si ti, i mi smo vrlo različiti u svemu, on se odmah ogradi od postojanja i mnogo mora da se trudi da bi ispunio nešto svoje. Znači, on gleda razlike, on ne gleda sličnosti, on ne gleda ono što ih spaja, nego ono što ih odvaja, i samim tim slabi. Slabi mnogo. Oslabljuje svoju silu. A ljudi koji vide sličnosti sa drugim ljudima, znači, ne u smislu sad ću ja da se pridružim nekom, nego ti primećuješ nešto svoje u tom nekom drugom čoveku i bude ti milo. E, to kad se desi, ta sila stupa na scenu. Ta sila te podržava. Jednostavno, to je moje neko viđenje anđela, arhanđela, tih božanskih bića, koja se iz moje perspektive bave svim bićima, ne samo čovekom, ali ja sam video da samo čovek ima tu, kako da kažem, tu ogromnu, ogroman taj konstrukt, tu ideju o sebi koja se zove ego. Jer to u suštini ono što ja vidim da je ego, to je samo neka ideja u nama samima. Mi nemamo pojma šta smo mi, ali mi kažemo, ja mislim da sam ja to, razumeš. E, ko to kaže, razumeš? Jasno. E sada, imamo dosta ljudi koji, da kažem, razgovaraju sa anđelima, razgovaraju sa, kanališu poruke iz raznih galaksija, pričaju sa
vanzemaljcima i tako dalje. Kako vi gledate na sve to? Pa pravo da ti kažem, ja nisam upoznao, mislim, ja sam upoznao ljude koji rade to, ali oni nikad predavno nisu to uradili. Tako da ja nemam direktno iskustvo u ovom ovde fizičkom životu, da ja mogu da kažem, aha, vidio sam šta se desilo. Ja mogu da pričam abstraktno u nekoj ideji o tome. Naprimjer, ako bi ja sad, jel pazi, otkud meni potreba da ja nešto kanališem? Znači, okej, ja sad desi se ili spontano mi se desi, kreće nešto da mi govori u umu mom, čujem nekog ko mi priča. I to se pretvori u kanalisanje određene, kaže mi odakle, sa plejada i tako dalje. I on kanališe i sad on pomaže, recimo, nekim ljudima sa tim, nebitno šta je. Ali, pazi, mi bi trebalo da obratimo pažnju na to kome, ko to kanališe. Znači, sam taj čovek to kanališe. Jasno. Zašto se to ne dešava, na primjer, i sad taj čovek kanališe poruku za nekog drugog? Zašto se tom drugom ne dešava da se njemu direktno, kako se zove, obraća to biće koje kanališe? Znači, koji razlog tome? Jedan od razloga može da bude, nije sigurno, da u stvari te poruke ili to kanalisanje, šta god je u pitanju informacije neke vrste koje dolaze, su prvenstveno za čoveka koji ih prima. A šta on radi sa tim informacijama, to je već do njega samoga. Znači, ako ja sad primim neku poruku, recimo, desit će se taj i taj slučaj, idi i pomozi tom čoveku. I ja ovde mi kažem, slušaj, ja ne znam šta se tu desilo, meni je došla poruka, ako ti hoćeš, uzmi i ostavi, radi što hoćeš, znači, evo, to je moja, da kažem, moj udeo u tome da ti rešiš svoju neku problematiku. I on mi se, recimo, uradi i to prođe. I sad neko bi rekao, pa vidiš kako mu pomaže, razumeš? Ali fora je u tome što čovek treba da bude svestan, da te kanalisane poruke, to, on je fizički otišao i rekao tom čoveku to nešto, ili preneo svojim sopstvenim glasom i on to preneo. I nije to bez veze da on to baš radi. Tako da ja mislim da je to vrlo lična stvar, to kanalisanje. I bilo koje kanalisanje vrste, ako sad neko biće ili šta god da je u pitanju, znači možda bude varijacija stvari, ali šta god da je u pitanju, da mi kaže da ja kažem nešto nekom drugome, to bi trebalo da se uzima po meni sa rezervom, zato što ako ja to treba da kažem to drugom, što onda to biće i ne kaže to njemu? Zašto mu direktno to ne kaže? I sad ako ima razlozi, pa on je blokiran, on je ovo, on je ono nebitno šta je u pitanju, to bi sam neko rekao, to je okej. Ali da li to znači da to biće nije dovoljno jako da dopre do tog čoveka, a do mene jeste? Razumeš? Znači, ako ono to nije i dovoljno jako, znači ja onda sad, recimo to su napredna veće svesnosti sa Siriusa, sa Plejada, pa oni mogu da razgovaraju samo sa određenim ljudima i tako dalje. To je odmah posebnost dolazi u pitanje. Ja mogu, ti ne možeš. Jer oni ljudi, oni ne čuju to, oni moraju da ti veruju na reč. Razumeš? Oni moraju da ti veruju na reč. Svaki čovek koji prima takve informacije, on bi trebao da shvati da je on prvi koji čuje tu informaciju. To bi kristalno jasno trebalo da bude ljudima jasno. Znači, da je ko čuje prvi tu informaciju, čuju oni. A šta će oni urade sa tom informacijom? Da li će oni disprate to što im je rečeno? E, to je njihova, da kažem, sudbina, karma i tako dalje. Znači, ako ja, meni dođe neka misao, da ja sad uzmem, ja sad razbijem neku glavu sa ovom flašom ovde. Znači, to, i ja to uradim, ja to kažem, meni je to došlo, ja sam to morao da uradim. To nije tačno da je taj neko drugi kriv ili to nešto što mi je došlo. Ko je to uradio? Ko je odabrao da to radi? Tako da, nemojte misliti, ljudi koji kanališu to, znači ja ne pričam nikako o opasnosti, nema opasnosti za čoveka, čovek je večno biće, ali nemojte misliti da je odgovornost na drugome ako vi nešto uradite ili kažete. Bez obzira kogod vama to rekao, budite spremni da snosite i posledice i odgovornost za ono što vi radite. Znači, bez obzira ko vam to kaže, jer vi ste odgovorni sami za sebe, okej, ali kad vi okrivite nekog drugo za to, znači, ili kažete neko drugo mi je to rekao, jebi ga, ti radi sa tim šta hoćeš, to je po meni kukavičluk. To je po meni, znači, izbacivanje, znači, to je odgovornost prebacivanje na drugog. Ti sad radiš šta hoćeš, ali ja sam to tebi rekao. A on mi nije ni tražio da ja to njemu kažem. Znači, ja bi možda trebao da sednem da popričam sa njim kao čovek, da kažem, okej, taka je taka situacija, da li bi ti želeo da čuješ tako nešto? E, ako on kaže može, e, onda je to okej, po meni. Ali ako ja samo povraćam te informacije na nekog drugoga, razumeš, znači, šta ja to radim? Ja to namećem nekome.
To je, lično ne bi radio, da. Da, ali šta ćemo sa ovim vidovitim ljudima? Kako vi na to gledate? Šta oni vide? Reci mi šta podrazumeš po vidovitim ljudima. Pa, vidoviti ljudi su oni koji vide neke slike budućnosti, prošlosti, kakve god slike, okay, i tumače ih. Tumače ih kao događaje koji će se desiti, odnosno koji su se desili. Dobro. Ok. E, gledaj sad ovako. Iz moje perspektive, desi se recimo da ja dobijem neku sliku, ne mora da bude san, neka bude u budnom stanju, da dobijem sliku i vidim moja keva, će, na primjer, sutra će da, na primjer, desit će se da se sapleće sa stepenice, pašće i povredit će ruku. I ja sad, na primjer, odlučim da ja to njoj kažem. Znači, u to i to vreme, to i to, nemoj slučajno da ideš za stepenice, pašćeš, razumeš? I ona, recimo, meni ne veruje i ona padne. E sad, ajde da pogledamo malo to sa strane što se tu desilo. Znači, vrlo jednostavan primjer. Meni je došla neka informacija koja nije njoj došla, nego je meni došla. Tu informaciju sam ja video, nije niko drugi video. Znači, ja sam je proizveo u svom sopstvenom umu. Znači, moj um je stvorio tu sliku. Bez obzira što je, da li je odakle informacija došla, moj um je stvorio tu sliku. Ja sad to upozoravam nekog na to nešto, što će se desiti kao, i taj neko drugi možda mi veruje da ne veruje. Međutim, ja sam ostvario utisak na tog nekog drugoga. Ja sam ostvario utisak, drugim rečima, ja sam možda predodredio tog čoveka da se to njemu desi. Razumeš? Znači, ja pokušao, ono što sam ja uradio je energetski utisak na tog nekog drugoga. E, gledaj, sad, ja ne kažem da je vidovitost je fenomenalna, ali kad je čovek, kad počne da koristi tu vidovitost, znači, recimo, ja nisam to rekao i to je se sad desilo, on bi trebao da shvati da je on taj koji kreira te situacije. Znači, nije neko drugi ili nekom drugo kao je upozori ih ovo ono. Zar je božansko toliko slabo da ne može njima da pošalje tu sliku ili da spreči taj događaj, nego ja moram da im kažem da se to desi. Znači, ja smatram da je, što se tiče vidovitosti, to su ljudi sa izuzetno jakim energetskim kapacitetom i sposobnostima koji mogu da projektuju i mogu da vrše utisak na svet i okolinu oko sebe. Da stvaraju situacije, na primjer, ne mora to da bude u 100% slučajeva, neka bude u 50% slučajeva, to je veliki procenat. Znači, ti ljudi bi trebalo da shvate da oni imaju određenu sposobnost koju oni biraju šta će da rade sa tim. I sad neko bi rekao, pa ja ne biram, ja vidim te slike. E, ja bi onda, pošto ja znam o čemu pričaju i znam za tu sposobnost vidovitosti, ti ljudi možda mogu da probaju jedan mali eksperiment. Znači, evo sad, ako neko ima tu sposobnost vidovitosti, na primjer, dok on to vidi, ili on dok ona to vide, neka probaju da izmene taj događaj, dok oni to vide, da na primjer, oni pomisle da umjesto sad, kad je ona pala, da umjesto da ona siša na stepenice, izašao poštar i da je donio cveće i neku, recimo, čestitku, nebitno kako god da je u pitanju, da vide šta će onda da se desi. To je nesvesna sposobnost čoveka koja vrlo retko je osvešćena. To je nešto što ljudi zovu vidovitost. I oni to sad, jebi ga, to mi je došlo, ko zna odakle. Oni to prebacaju na nekog drugog, to što oni vide. To može da se osvesti i da ne bude nesvesno. Jer im postoje ljudi koji su jako negativno orijentisani, a vidoviti su i oni projektuju negativno. Ti misliš da će čovek koji je negativan da vidi neku pozitivan ishod iz te vidovitosti. Znači da direktno njegovo stanje utiče na to što on vidi. Razumeš? Znači to sve zavisi od samog čoveka koji to vidi. Ne zavisi od neke informacije koje on prima. On je filtrira kroz to što on jeste. A zamisli neko ko je fenomenalno srećan u životu, sve mu ide super. Ti misliš da će onda vidi neke katastrofe? On će da vidi fenomenalne stvari. Tako da od koga zavisi u stvari? To bi ljudi trebalo da vide. Znači, ko njima to priča? Ko njima to priča? To bi trebalo da vide. Ne samo i puke informacije. E sad, interesuje me još vezano za energetske tačke po Srbiji. Pošto obično opet ljudi koji kanališu energije i poruke kažu da određene mesta imaju veće energetsko napajanje u odnosu na neke druge. Kakva su tvoje iskustva sa tim tačkama i tim mestima? Ok, energetske tačke, pa ovako, ja mogu da kažem da postoji, da je svaka tačka na zemlji, cela zemlja je jedna velika energetska tačka,
koja isijava neviđeno mnogo energije, nego što su, mi smo se navikli na to od našeg rođenja ovde i mi ono što primećujemo je samo nešto što je slabije ili jače od toga što se već emituje. Tako da energetske tačke u smislu neke varijacije od prostora gde mi živimo, znači u redu. Kako gledam na energetske tačke? Energetske tačke mogu da budu više vrsta, ali ako uzmemo da kažemo energetske tačke koje drugi ljudi mogu da osete, to znači da je ta energija kompatibilna pod broj 1 sa tom osobom lično, pod broj 2 sa ljudskom percepcijom, da mi uopšte možemo da osetimo to. Tako, zato što znamo da, na primjer, mačke, psi i tako određene druge životinje mogu da vide i da osete nešto što uopšte mi ne možemo ni da vidimo da osetimo. Tako da nije kompatibilno sa našim tim nekim čulima fizičkim. Ali postoje određene energetske tačke, da kažem, ili energije koje čovjek može da percipira i da oseti, a koje, na primjer, druge životinje ili bića ne mogu. E, o tome mi pričamo. Znači, ono što čovjek sam može da zabeleži, dobro, ili da na neki način oseti, ili da ima iskustvo vezano za to. Energetske tačke mogu da se naprave, mogu da se uzmu sa jednog mesta, da se napravi tunel iz jednog mesta, energetske tačke, da kažemo, i da se izbacuje na drugo mesto. Naprimer, tome sam ja prisustvovao, to je jedan čovjek naredni uradio, svaka mu čast za to, da je to mogao da izvede, da uspe. To je takođe moguće. Takođe, postoje energetske tačke koje su, mi to zovemo, prirodna pojava. Zbog određenih, naprimer, kako da kažem, mogu da budu određeni minerali, kristali, radijacija. Geomagnetski spojstvo. Jeste, yes, tako spojstvo, je. Da. Jeste. Međutim, ono što čovek ne razume i ne zna zbog svog kratkog vremenskog perioda provedenog ovde, znači recimo maksimalno 100 godina da živi, fora je u tome što sva ta prirodne pojave te energije, to je takođe uticao čovek na to. Znači, one nisu same od sebe se napravile tu i pomerile, nego baš zbog toga što ti ljudi specifični su živeli hiljadama i hiljadama godina tu, to je uticalo na to da se ta tačka, recimo, koncentriše iz ogromnog prostora u jedan mali prostor. I mi to zovemo energetska tačka. Znači, da ja mnogo više na tom mestu osjećam to izbijanje energije nego, recimo, na nekom drugom. To je vrlo često ta pojava. Znači, skoncentrisano iz prostora u tu jednu tačku, šta god je u pitanju. Te tačke mogu da imaju, odnosno te energije mogu da imaju više, kako kažem, uticaja na čoveka, mogu da imaju nešto što mi zovemo pozitivan uticaj, mogu da imaju nešto što mi zovemo negativan uticaj. Uglavnom, one uvek imaju uticaj kakav imaju, samo je zavisnosti od toga zašto čovek ih, koliko ih dobro razume i zašto bi ih koristio, ništa drugo. Da. Ali inače, sami ljudi mogu da naprave energetske tačke određene. Energetska tačka koju čovek može da napravi je utisak na određenu materiju u prostoru. Naprimer, na kamen, na određenu zemlju, na određenu strukturu, ili može da napravi na određeno polje zavisnosti. Može i to da se desi. Ono što se dešava, na primjer, to bih hteo da pomenem, to je, na primjer, jako lepa stvar. To je nešto što je se desilo na jednom skupu, čini mi se da je bilo u Sokobanji. Jedan hotel, ja ne mogu se setim koji je hotel bio u pitanju. Na jednom skupu u Sokobanji se desilo se da sam ja sam osetio to da se napravila takva energetska zona, znači tačka koja je jako velika, gde je toliko pozitivno uticalo na te ljude koji se tu nalaze, još dugo, dugo, dugo vremena je trajala posle toga. To je u jednoj sali, u jednom hotelu u Sokobanji, ja ne mogu sad da se setim kako. Znači, to je neverovatan pozitivan uticaj za ljude je bio tu, u smislu da pozitivan uticaj u smislu da čovek koji tu dođe i prisustuje tu, prosto neverovatno koliko se osjeća laganije nego što je se osjećao pre nego što je ušao tu. Laganije u smislu pod broj 1 psihički, da misli koje su konstantno pojavljivo, da ga restartuje. Konstantno da ga restartuje, da mora da se trudi da bi razmišljao recimo negativno ili uslovljavo ili tako nešto. Da ga gura u pozitivnom smislu, da ga oslobađa od te neke negativnosti. To je apsolutno moguće i to se desilo, ja znam za to da se to desilo. Znači, to je sigurno moguće da sami ljudi mogu da naprave energetsku tačku. Znači, da ostave jak energetski utisak na prostor u kome se nalazi. I to može da traje baš dugo vremena. To ima rok isteka
kao što svaka energetska tačka ima rok isteka. Znači ona mora da bude poduprta nekom energijom koncentrisanom. I ovo je jedna od tih stvari. To je ono što imam da kažem, recimo, za jedno stvari za energetske tačke. To, recimo, to je jako izvodljivo i moguće. Ljudi, na primjer, ne znaju da energetska tačka može da se sastoji, recimo, od predmeta. Recimo, ako bi ja ovde sad imao nešto od drveta, i ako ja sad napravim neku lutkicu ovo od drveta, i ako se ja prema ovoj lutkici ponašam kao da je ona stvarno živa i da ona ima određenu ličnost i da ona radi određeno da mi recimo pomaže, da mi je neki zaštitnik, posle određenog vremena ovde se stvori energetska tačka koja radi baš ono kako se ja obraćam ili kako ja vidim ili kako ja gledam. To je to. Da. Eto. To je jedna od stvari. Znači, to nije magija, nego recimo uticaj jedne energije na drugo. I to se napravi energetski utisak. I to posle traje. Kao neka, kako da kažem, uslovljenost u prostoru. Znači, samo to radi. Znači, da li smatrate da te energetske tačke mogu pomoći ljudima koji, da kažem, nisu u kontaktu sa svojim sopstvom, odnosno dušom, u slučaju, da se bolje čuju, da tako kažem? Da, mogu da pomognu u mnogim sferama, u zdravstvenim, pogotovo u fizičkim, zato što to sve je vezano na suptilno nivou. Znači, svaka nedaća zdravstvene fizičke prirode proističe iz suptilnije ljudske prirode. Znači, to je samo energetski utisak, ništa drugo. A ta energetske tačke jako mogu da pomognu ljudima. I obično su ljudi kojima je najveća ta pomoć potrebna, koji su iole otvoreni za takvu vrstu energije, ta energija će sama njih da dozove. To ih privlače kao, recimo, što cvet privlači pčelu. Znači, ona ne zna tačnu lokaciju toga kada kalkuliše, ali ona po tom osjećaju, po tom njenom čulu, ona nađe put. Tako i čovek što se tiče energetske tačke. I to bi preporučio da svaki čovek koji je zainteresovan za tako nešto, da proba da poseti te neke poznate energetske tačke. Znači, ne da donosi zaključak pre nego što proba, nego da proba pa da vidi sam od sebe. Da li želite da nabrojite koje su to tačke po Srbiji, Bosni, Hrvatskoj, Sloveniji? Ja mogu da nabrojim ono gde sam ja prisustvovao. Može. Ali dosta sam čuo da postoji i ne sumnjam u to, ali ja jednostavno nemam lično iskustvo i ne pričam bez toga. Jedno od najvećih energetskih tački za koje ja znam, ali da kažem da nije lične priroda, da nije neki moj uticaj tu, je definitivno rtenj. Znači, to je, ja ne mogu da kažem da je to energetska tačka, ja mogu da kažem da je to energetski vulkan određene vrste koji izuzetno povoljno utiče specifično na ljudska bića. Znači, kao da je dizajnirano za tu vrstu frekvencije koju pogađa ljudsku prirodu. Znači, i to ne samo ljudsku prirodu, neke psihičke baze, nego fizičke baze. Drugim rečima, brži je oporavak sve što si bliži tom centru. To je ranije bilo još intenzivnije, sad je se malo smanjilo, ali je se promenio određeni uticaj toga i utiče fenomenalno pozitivno. Znači, to je energetski vulkan je planina Rtanj. Dakle, je li bilo gde na Rtnju ili one tamo tačke što su obeležene? Te tačke što su obeležene su bilo gde u radijusu Rtnja. Ja sam vidio da, sudeći po mom, kako da kažem, tom iskustvu, dokle god čovek može da vidi Rtanj, da ga fizički da ga vidi, bez obzira, na primjer, ako ima neka prepreka, sad stavi ruku pa ga ne vidi, ali ako nema prepreke, da može da ga vidi. Dotle ima uticaj koji je, kako da kažem, opažljive prirode. Znači, može da opazi. Da je drugačije tu i drugačije, recimo, lupam u Vojvodini na nekoj tački. Ne kažem, Vojvodini je super, ali jednostavno je drugačije. Mnogo, mnogo drugačije. I to se oseti. Znači, dokle možeš da ga vidiš. Naravno, da Rtanj utiče na ceo svet, ali samo koliko. Kao kad bi ja sad ovde čukovo ovde i sad najveća vibracija je sve što ja više prilazim, jača je vibracija tog mesta na kome čukam. Sve što se više odaljavam, slabija je vibracija. To utiče, ali vrlo malo. Znači, samo je blizina je bitna. Sad, blizina fizičke prirode, međutim, čovek koji je orijentisan na suptilnom, znači na svoj sobstveni osjećaj, na svoje sobstvene misli, koji je, da kažemo, orijentisan na suptilno svoju prirodu, ono što je dovoljno je da pomisli na Rtanj i ta će da ima uticaj takođe. To je takođe isto izuzetno izvodljivo. Znači, to možete da testirate, znači, možete da pomislite na to ili da imate sliku Rtnja da vidite. I to je stvarno neverovatna stvar, ali to funkcioniše.
Zato što te povežete, jer rtanj sam po sebi on jeste fizički, ali on emituje energije koje nisu fizičke. Ima energije koje mogu da se izmere, ima energije koje nikako ne mogu da se izmere. Međutim, to ne znači da čovjek ne može doseti. Nema alata tog koji je toliko specifičan kao što je ljudsko telo. Znači, to je alat, ne može da se napravi. Mi, ono što mi možemo dosetiti sa našim telom, taj alat ne postoji što to može dosetiti. Neke može, ali ne sve ovo što mi možemo. Mi imamo najsavršeniji alat za meranje bilo kakve energije, to je naše telo. Ništa, gospodine Maksiću, ima još mnogo pitanja koje sam hteo da vam postavim, ali bi možda emisija bila predugočka, tako da predlažem da mi napravimo još jednu emisiju. Okej. Okay. Svakako, hvala vam puno što ste bili naš gost i što hvala ste podelili sva ova znanja sa našim gledalcima. Hvala, momci, pozdrav ljudi. Poštovani gledalci, bio je to gospodin Božidar Maksić. Nadam se da ste uživali koliko i ja i da se vidimo u nekom od narednih izdanja. Srdačan pozdrav, doviđenja i prijatno.